Dobar dan. Danas se obeležava, tačnije danas bi trebalo da razmišljamo o ženama žrtvama nasilja. Dan ovoga i dan onoga više nisam sigurna koliko može nekome da skrene pažnju ili ne. Moje je da se upozorim da će u toku cele emisije biti emitovani snimci koji su vrlo agresivni i nisu preporučljivi ni za srčane bolesnike, ni za mlađe od 18 godina. Onaj ko nije srčani bolesnik i ko nije mlađe od 18 godina, njima se baš preporučuje da ovo danas odgledaju i da shvate u kakvom svetu živimo. Snimci koje budemo emitovali jesu iz Srbije, ali i iz regiona, iz Crne Gore, iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine. Uostalom, toliko je mešovito stanovništvo u ovom regionu da tu vrstu granice, posebno kada su žene u pitanju i ovakva tema, ne bi ni trebali da pravimo. Sa nama je Hajrije Ramadani iz udruženja Hajri. Dobar dan, Hajrije. Dobar dan, dobro vas našli. Koliko žena je od početka ove godine ubijeno? Od početka do sad, nažalost, 13 žena je ubijeno, što je to, mislim, mnogo veći broj od prošle godine. Ne, nemoj da zakopčaš nas. Mnogo imamo prijavljenih kod nas u udruženju za sad. Znači i dalje svake godine sve više? Svake godine sve više. Kod nas u udruženju 30 imamo koje su se prijavile da im treba pomoć. Bogu hvala, ja kažem, vi ste korisnici, niste žrtve. Žrtve su one koje više nema. I uvek im kažem da postoji izlaz i postoje dobri ljudi koji će da im pomognu, kao što i vi i svi ostali. Na neki način su to jako hrabre majke i kroz ovaj razgovor što ćete čuti vidjet ćete da je to baš strašno. Mi stalno pričamo o broju ubijenih žena, a ne pričamo koliko je njih umrlo od straha, stresa, nemaštine ili nemogućnosti da leče svoju bolest. Mnoge žene su i napustile Srbiju, pobegle odavde, jer mi imamo saradnju i sa regionom i šire, jer imamo i kancelarije sad van Srbije, imamo u Srbiji 8 kancelarija, tako da znamo, stvarno je veliki problem, pogotovo u tim ruralnim sredinama gde čak iz žene kažu trebaju žene da slušaju, muško je glava porodice, gde sam se ja s time iznenadila takvom postavkom i sve što to žena jedna može tako nešto da izjavi. Jeste žena, treba da čuva porodicu kao i muškarac isto, samo sa razumevanjem, jer opet ja kažem, najveće su žrtve naša deca u svemu ovome. Mi želimo na neki način da pošaljemo jasnu poruku na trgu danas gde su žene obučeno crno-crvene, jer kažemo u crnoj smrti krv je crvena, gde opet kažemo deca će biti u belo obučena, to je naša svetlost, naša nada i budućnost da će sutra da bude sve kako valja. Sa nama je danas Marijana Marinković, zdravo Marijana. Neverovatno je, kada si došla u Happy televiziju, jedna prelepa porodica sa dve stvarno upadljivo lepe devojčice, ti sa prelepim trudničkim stomakom. Žrtvu ne zamišljamo tako, posebno ne u tom periodu života. Je li moguće da je nešto poremetilo taj sklad kako izgledate? Pa jeste, zato što ništa nije rešeno što je trebalo bude na vreme. I sada u trudnoći proživljavam ono što sam trebala da završim i pre drugog deteta kada sam je rodila. Pošto sam upoznala tvog supruga i sigurna sam u to da je on dobar i pažljiv čovek. Da, najveća podrška. Ko je onda taj koji tebe zlostavlja? Joj, mnogo je komplikovano. To ne znam ni ja. Krenula je od mog bivšeg momka koji je posjedovao neke moje fotografije. Eto, dok smo bili, da kažem, u ljubavi nekoj, gde se on kasnije odlučio da to zloupotrebi. Pre koliko godina si ti bila u vezi sa njim? 14-a, 15-a, tako. Kada si ti imala pre... Ne, 2014-a, 2015-a, jeste, da. I bila si sa njim koliko dugo u vezi? Pa nešto kratko, ništa nije bilo kao što je sad sa mojim suprugom. U svakom slučaju, tu postoje neke fotografije. On se sada setio u tvojoj trećoj trudnoći. Ne, to je bilo, to je krenulo još tada kako sam ja s njim prekinula kontakt. Nisam želela više kontakte. On je tu krenuo sa pretnjama, poslaću, pokazat ću gde sam se ja uplašila i podlegla njegovim pretnjama i tako je se počelo.
Hajde, pričat ćemo kasnije, vidim da si se već malo uznemirila. Jesam, malo da. Nećemo, izaći mi čmičak, nećemo, nerviramo trudnicu. Polako, rešit ćemo sve. Sa nama je Cvetanović Sunčica, zdravo Sunčice. Dobrodošla. Ti isto imaš porodicu, imaš decu. Jeste, međutim, tvoj problem je i dalje brak iz koga si izašla. Jeste, da. Kako je došlo do toga? Pa, u principu je došlo do toga, pošto sam bila 9 godina u vanbračnoj zajednici, imam 2 ćerke, 13 godina i 9 godina i dugo sam trpela nasilje, nisam imala kome da kažem i to je tako trajalo i trajalo, a nekoliko puta sam ga prijavila policiji koja nije htjela da reaguje zato što je on imao puno veza u Borči, gde smo i živeli i posle toga, pošto je to već pogoršalo i pošto više nisam mogla da izdržim, išla sam u socijalno, žalila sam se. Oni su nekoliko puta odbili moje molbe i na kraju kad su shvatili da je stvar ozbiljna i da ja nisam lažova, onda su rešili da mi pomognu i poslali su me u sigurnu kuću. A tokom tog boravka u sigurnu kuću, moj bivši muž i njegova majka su mene i stariju ćerku odjavili sa adrese. I onda kada sam... Da, tvoja starija ćerka, to nije vaša zajednička? Nije. I onda kada sam izašla iz sigurne kuće, počela sam da živim privatno, međutim on je i dalje nastavio kod gazde gde živim da mi pravi probleme, da dolazi, da uznemirava čoveka, dobio njegov broj telefona iz nekog od komšije, onda mu je pisao poruke, zvao ga, gde su deca, gde sam ja, s kim sam, da li sam kući, da li nisam, onda je sve radio da bi on mene izbacio, čovek nije želeo da mene prijavi na adresu, niti da ima bilo kakve probleme zbog mene, nekoliko puta me je zvao, pokazio mi njegove poruke, rekao da on ne želi da ima problema sa socijom i ništa. Da njemu žao što sam ja sada pohrana majka i da on zna da sam ja jako vredna i da sam uvek redovna sa plaćanjem i sve. I ja sam otišla u socijalno, onda pitan kako mogu da se povem, pošto mi ističe lična karta gde mogu da se prijavim. Međutim, oni su me poslali u MUP-u. U MUP-u su mi rekli da oni ne mogu bez socijalnog, bez njihove potvrde koju treba socijalno da im pošalje da me prijave i oni to nisu želeli da urade i onda je prošlo par meseci i pomoću Hajrije sam uspela da odem u ministarstvo, oni su mi zakazali razgovor i oni su zvali MUP da provere o čemu se radi, kako je moglo da se maloletno dete i majka dok su tokom boravka u sigurnoj kući odjave sa adrese bez mog znanja, bez mog pristanka. Međutim, onda su me zvali u MUP-u i ta načelnica mi je obećala pomoć. Onda su poslali socijalno, ja sam dala izjavu i poslali su socijalno da mi oni daju saglasnost. Oni su me zvali, tražili su moju sestru, pošto jedinu od nju imam ovdje u Beogradu, da dođe da kaže da li ona želi da me prijavi ili ne. Međutim, ona ima kredit sa mužem koji otplaćuje i nije u mogućnosti da me prijavi na njenu adresu. I onda su, ja sam tako čekala da mi se oni jave, socijalno je poslala saglasnost MUP-u i onda, međutim, ja sam otišla posle 10 dana kad mi je socijalna radnica javila da će me prijaviti, a niko nije mogao u MUP-u da nađe moj predmet. Rekli su da čekam da mi se oni jave, su oni u gužvi. Ja sam otišla posle 1 mesec, to jest sad u petak i oni su mi rekli da sam ja odbijena iz razloga što... oni ne mogu da zovu očeve da dođu da daju saglasnost, ja to moram sama, znaju da sam ja živjela sa nasilnikom, mislim kako je njega mogu da nateram da onda da saglasnost ili ovog drugog koji ne brine o detetu 13 godina, on ne želi da dođe. Ja sam prinuđena da ja njih dovedem tu, a ne znam stvarno kako, i moje dete nema prebivališta zbog oca koji ne želi da dođe da potpiše, ovog drugog isto ne zanima. Ja ne mogu da ostavim pravo na dečji dodatak jer ja nemam prebivalište, starija ćerka nema prebivalište, mlađa se vozi kog hoće, tamo niko živi, ne veruje. Inače, ja imam platu 40.000 i sama plaćam kiriju, ali nemam dečji dodatak zato što oni kažu da je 11.500 po članu i da je to dovoljno za život. Oni ne računaju kiriju, ne računaju račune koje ja plaćam. Ja sam prepuštena sama sebi da se staram o toj deci. 2,5 godine nisam dobila alimentaciju. U presudi piše da moj muž treba bivši da plaća sam alimentaciju. Međutim, on nijednom nije hteo da plaća alimentaciju. Iako radi u državnoj firmi, ima platu od 75.000. Ja sam nekoliko prodavala za izvršenje, nekoliko puta sam rekla u sudu tokom ročišta dok sam se borila za ćerku da on ne plaća ništa, međutim nikoga nije zanimalo, nikog, kažu kako to nije, tako se to ne rešava na drugom ročištu nego na sledećem i tako sam ja čekala i pitala kome mogu da se obratim. Niko živi nije hteo da mi izređe u susret, onda sam preko Hajrije, njena advokatica me saslušala kada sam bila na tom razgovoru za ministarstvo i pričala svoju priču koje probleme imam i sve to.
I onda mi je ona žena pomogla i napisala je to za izvršenje, poslala je izvršitelju i evo sad bi trebao da počnem da primam. A to, znači, od početka što on je plaćao, znači, 2,5 godine, pa tako da mu se odbija, valjda po pola plate ili trećina, zavisi koliko će moći, s obzirom da je on uzeo neki kredit i zarobio svoju platu, samo da ne bi moglo ništa da mu se odbija. I to što on ima od plate, pretpostavljam da je možda neki 10-15 hiljada, ili on namerno sve to tako organizovao, da on nema nikakva primanja i da on ne može da brine o detetu i da on ne želi slučajno da daje meni bilo šta. Znači, i dalje me uznemirava i psihički, fizički, stalno mi šalje neke poruke, zove me, preti. Ako jednom njegov dete ne ode kod njega, je skoro bio rođendan starijoj ćerki i ona je ostala, ja sam mu rekao da će ona slaviti rođendan i da ja ne mogu da mu je dam u subotu. On je počeo da pravi probleme, zvao me, je slao poruke, uznemirava, rekao kako će on mene da prijavi u policiju, kako će u socijalno, kako će ovo, kako će ono. I tako ja sam dužna. Sunčice, ajmo polako, ispričat ćemo sve, posebno taj njegov odnos prema detetu koje je viđao, a sa druge strane ne želi da plati ni za hranu tom detetu. Sa nama je profesor dr. Mina Zirojević sa Instituta za uporedno pravo. Dobar dan, Mina, i dobrodošli. Ovo su stvari koje su hitne. Dakle, kada dete kaže gladna sam, vi ne možete da čekate ročište, ne možete da čekate bilo šta drugo. Postoji neki model, način da ovo postavimo da bude hitno i da prikažemo kako se rešava u svetu? Da, pa ovako, prvo da kažem da treba ispraviti, alimentacija se ne daje ženi, znači alimentaciju ne dobijem ja i ne dobijate vi, nego dobija dete. I to treba nekako u govoru, jer i govor je simbol, mi smo žrtve i u sopstvenom jeziku. Znači, alimentaciju meni ne mora da da niko nikad, ali detetu bi trebalo, barem po savesti, da ne kažem zakonski. Mislim da alimentacija može da se doda i na prvom ročištu, upravo kada su slučajevi takvi, ali ovde je najstrašnije, ovde bi najbolje bilo sankcija društva. Znači, u slučaju da vi odete i kažete da bilo ko zna da taj neko ne plaća alimentaciju, odnosno ne daje novac sopstvenom detetu, onda svaki onaj u ulici treba da prođe i da kaže kakav si bre ti to muškarac, ne daješ dinar sopstvenom detetu. Ja mislim da bi to pod jedan bilo najgora sankcija. Ja sam imala razvod poprilično težak koji je trajao užasno puno godina i prošla sam kroz sve i svašta i prolazim i sve ostalo, ali ono što je važno, to je da izađete iz tog čarobnog kruga. Najstrašnije je kad kažete nemate kome da se obratite, što je nekako više... Znate, kad nekako kažete sad je dosta, u svakom aspektu života ja više neću da budem žrtva, ni ti nisi me rodio i nećeš da me iscimaš i mogu ja sve to sama, u smislu ne može, ovo je crvena linija, nećeš moći dalje, onda se nekako nađu neki ljudi koji će da ti pomognu. Ali kad si u nekoj takvoj rupi, jer sam ja sad često u tim nekim pričama pa pokušavam da pomognem ženama, da ih osvestim, jako, ako pogledamo, mnogo žena je jako dugi niz godina, a sa svakim danom bude sve gore i gore. I onda mi vidimo da su i sudije i tužioci, uglavnom žene koje pokazuju vrlo slabu empatiju. Stvarno? Da. Pa evo, to ne može na prvom nego na drugom ročištu. Pa izvini, ja sam sudija, ja sam tužilac, ja sam neko i ja ću da uradim sve u svojoj moći da ti pomognem. Jer da, ti si majka koja čuva jedno, dvoje, troje. Nije važno koliko dece koje će kroz ceo taj postupak biti jako oštećeni. A sad vi, ako ste već morate da spasite sebe samu, onda je pitanje koliko onda imate, morate da imate snagu i za tu decu da budete i otac i majka i psihijatar i doktor i da hranite i da čuvate i da sve ostalo što je prirodno podeljeno da bude dvoje. Jedan da bude zaštita, a drugi da bude kuća. E pa sad, ako je onaj zaštita u stvari napadnik, onda teško je, ja danas baš zbog današnjeg dana sam okačila nemoj da budeš nasilnik, budi heroj. Mislim, jednostavno treba neko... U svetu se to rešava drugačije. Prvenstveno svešću da u slučaju da pomisliš da udari ženu, da će ti doći interventna i da će u svakom slučaju nekog uhvatiti. Ili ženu koja laže, a dešava se nažalost i to, ili muškarca, i da će dobiti ozbiljnu kaznu i da će sankcija društvu biti isto tako velika, a da će pomoć...
osobi koja je zlostavljana u nekim delovima, to su i muškarci, da će biti adekvatna. Tako da ne postoji, jer koliko ćete godina da kaznite nekog, to su neki odnosi gde istina je vrlo teško, u stvari najvažnije je pružiti pomoć. Najvažnije je da ta osoba što ranije izađe iz tog zatvorenog kruga, jer ovako imali smo, ja sam recimo upoznala neku ženu, bakicu u Crnini sa maramom na Zlatiboru i svi su me pitali da pitam tu bakicu, koja je onako fina žena, obična žena, ona koja prodaje recimo sir na pijaci, kaže, pitaj gde je muž. I ona onako samo se prekrsti i kaže, pod zemljom. I ja sad, kako pod zemljom, misleći da je umro. Kaže, ne, ja sam sa njim živjela recimo 40 godina, svaki dan od kad sam se udala, ujutru me je tukao. I jedan dan sam sela na krevet, posle recimo 35 godina braka, i kaže, ja sam pomislila da će on da ustane i opet da me udari i da ja to danas više ne mogu. I ona je ustala, uzela sekiru i ubila ga. Bila u zatvoru, vratila se i kaže, jedino mi je žao što nisam to uradila ranije. Znači, tu nema neke svesti da može neko da joj pomogne. Roditelji, ti si se udala, nema veze, rešite taj problem. Roditelji se uglavnom ili mešaju ili ne mešaju, što je obe strane su gore. Ako se mešaju, uglavnom se mešaju na neki negativan način, da vam ne pomažu ni na koji način, nego utiču da ti odnosi budu još gori, a sa druge strane, ako se ne mešaju, onda ne pružaju ni pomoć osobi koja je i deci i tim unucima koji nada se treba da budu srećni, zdravi. Ne zna se šta je gore, ali negde je svest. Recimo, kad smo zvali policiju, tukli su se muž i žena u zgradi, policajac je pitao jedino, je li to njegova žena? I kad mi kažemo, otkud znam, valjda jeste, živi tu u stanu, to su nam neke komšije, kaže, a pa dobro, ako bije svoju ženu, nema veze. To je bilo pre x godina, međutim, sada dođu, moram da priznam, da se tu već nešto se desilo, ali u tužilaštvu je vrlo slabo stanje, ili ispituju slučajeve koji su očigledno lažni i time zatrpavaju sistem, ili ne postupaju u slučajima koji su pravi. Upravo zbog toga on je iz manjeg mesta i tu zna Peru Žiku. Pitanje je i da li zna ili ti samo preti, pa ćeš ti u strahu da uradiš ili ne uradiš ono što on hoće. Jer uglavnom su ti ljudi ipak manipulatori na većem nivou od žrtve. Ja sam vas upozorila da će danas biti emitovani snimci. Neki od tih snimaka su amaterski, telefonski, neki od njih su sa sigurnosnih kamera. Negde su u pitanju čitave ispovesti ili prilozi. Cela emisija će biti puna ovih snimaka, tako da, eto, recimo da mlađi od 18 se ne preporučuje gledanje, a starijim od 18 se vrlo preporučuje gledanje. Počet ćemo sa prvim snimkom pa ćemo nastaviti razgovor. Je to prvi put ili... Ovako prvi put. A pre toga me isto tuko, isto sam imala modrice, ali ne kao ovako. Uvek je bio nešto, bilo šta da kažeš, on je uvek bio za sve u pravu. 12 godina ste zajedno, kada je on vas prvi put udario? Pa ima možda jedno 5-6 godina. To ima neki razlog da se tada nešto promenilo, do tada je sve funkcionisalo kako treba ili... Pa, znaš šta, i nikad i nije funkcionisalo, ja ne znam. Ne znam šta da objasnim. Uvek je bio nešto. Išao je gde god hteo, pio je to, naravno. Ali sve sam se sklanjala da to bude nešto normalno. Zašto, tada kada vas je prvi put udario, zašto ste ostali sa njim? Ne znam, nije sama. Imate decu? Da. Da li se to dešavalo pre decom? Da, da, i pre decom. Kako su deca reagovali? Pa ništa. Kad je on mene udario, ja sam bila na krevetu pala, pa me on sobali sa kreveta dole i dole nastavlja da šutira. Znači, to je bilo bukvalno, kaži ga, sat vremena neprestano. Znači, neprestano. Da ne mogu ni ja svesna sama da dođem. Da ja njega nisam tad prepoznavala. Da je on. Ja pokušavam da ustanem, da sednem na fotelju, on i dalje nastavlja da me tuče. I samo govori, ubiću te, ubiću te. Pa makar, kaže, išao u zatvor. Ja sam pala dole i on je dalje nastavio da me šutira. Ja sam se podigla i sela opet na krevet. I on je mene tu gurnuo i ja sam udarila glavom u sto da je sve to srušeno. I tu sam se posekla, znači uvo i ruka. I onda je krenulo, znači, batina i batina. To su udarci bili... Ja sam mislila da neću moći izdržati. Da je meni krenula i muka i tražila sam samo da se umijem.
Znači, da jednom momentu nije davo ni da odem do kupatila da se umijem. Rekao mi je da idem u ćošak i tu je krenuo da lupa mi glavu u zid. Da, bilo je jako. Ne mogu više. Znači, čupanje, udaranje krv na sve strane. I ja sam samo razmišljala kako ću pobeći, da se izvučem. Znači, svud redom, znači i pesnicama u glavu i u nogama me šutirao i užas, užas je. Sto posto sam sigurna da lice prvo unakazi pa sve ostalo. On je meni govorio, ubiću te, otići ću u zatvor. Eto, to je. Navodno, eto to. Da ja jednom prilikom, to nikad ni sebi neću oprostiti, ali njemu kleknula dole i molila da on prestane. Znači, nikad ni sebi ni njemu neću oprostiti. Ja sam samo tad pomislila, znači, ubiće me, a nisam ništa skrivila. Samo mi je to prolazilo u glavu. Sve mi se pomešalo, znači nisam ni razmišljala, niti znam kako sam se osjećala. To su bili bolovi. Pogledam onaj krv. On meni kaže da ne pljujem dole, a meni krv ide iz usta, on kaže nemoj da pljuješ i nastavlja dalje da me bije. Ja ne znam kako će imati hrabrosti da me pogleda u oči. To je meni dete reklo. Ja sam video kroz stepenice da te stavio u ćošak, da si ležala dole. Ja sam ga pitala samo, dete, jel si ti spavao? Devojčica je rekla spavala, međutim, dečak kaže nismo spavali. Proći će to, mama, sve će to biti u redu. Još su sad i bolesni, pa nije to to kao što bi trebalo da bude. Kako god mene pogleda, ja vidim detetu suze u očima. Sin? Da. On teže podnosi. Znači on. Onako je zatvoren u sebi, nije veseo, neće da se igra. Sedi i samo me gleda. I samo kaže, Bog će mu vratiti. Se vi plašite šta će biti danas? Da. Kad bude on izašao, da morat ću da razmislim prvo dobro šta će biti. Jer ja treba da živim u strahu, ne mogu da se krećem normalno. Meni ne treba jednostavno od njega ništa. Ja ću zaraditi i za sebe i za svoju decu. On to vrlo dobro zna da sam ja sposobna. Samo mi tražim slobodu. Osvetit će mi se. Jer reći će, ja sam u zatvoru zbog tebe. To mi je rekao kad sam me tukao. Ja ću tebe ubiti, ja ću iz zatvora izaći, a ti iz groba nikad. Sunčice, svakoga je potresao ovaj snimak, ali žene koje znaju o čemu ova žena priča, sigurno više. Vidim da si se i ti uznemirila. Jesi se prepoznala u nekom delu? Šta je to što te toliko potreslo? Pa ja sam uglavnom to u vezi dece. Kad deca počnu da mucaju tako i kad gledaju tako neke scene za koje ti ne možeš da ih promeniš i bukvalno si prinuđena, nemaš da odeš i niko ti ne veruje i... I onda on ne može, gde god da odeš, on bi došao i maltretirao te i onda i uzeo bi ti dete. Jer po našem zakonu ti ne možeš da upišeš dete nigde u školu, ne možeš da je prijaviš nigde na adresu bez oca i onda si prinuđen da sediš tu. Jer možeš ti da odeš sam, ali posle više nikad ne možeš da povratiš svoje to dete, izgubiš starateljstvo i budeš nikakva majka. I prosto to dete raste bez tebe. I ostavljaš ga nasilniku i nekome pored koga to dete neće imati nikakav život i onda uglavnom trpiš zbog svega toga da to ne bi došlo i da bi ta deca imala bar majku, a oni su prinuđeni da gledaju tako neke scene i da slušaju svađe i da se plaše i da žive u strahu. Jer prosto po našem zakonu ti nemaš prava na slobodu i nemaš prava da živiš normalno. Tvoja ćerka ima 13 godina, to je veliko dete. Već je vrijeme da pričate o takvim stvarima. Kako ona sada gleda na to što se dešavalo? Pa, ona se seća onako kroz maglu svega. Ja sam se ja uglavnom trudila da trpim sve to, te batine i nasilje i svađe sa njim, da one to ne čuju, da budu u drugoj sobi, da nekako to bude
svakodnevno i sam ga rekla, ok, dobro, meni radi šta hoćeš, možeš da se da vičeš i sve to, samo budi bar malo tiši, ne moraju one da gledaju sve to i to i ne znam, deca su tako počela da mucaju i bilo mi je jako teško i on ih je učio stalno protiv mene, ovu mlađu ćer koja priča stvarno kako sam ja loša, pričao je neke užasne stvari o meni, neke nazive koje ne želim ovdje da spominjem. I rekao je da ne sme da mi prilazi, da će onda neće nikad ne hteti da priča sa njom ako dođe da me poljubili, da me zagrli i onda dete uopšte nije htjelo da mi priđe i mene je to užasno bolelo kad ona meni kaže, meni je tata rekao da ne smem da ti priđem i ja neću da se on ljuti na mene, posle će da viče i ona bi me tako izbjegljavala, ignorisala, onda je mene to užasno bolelo. Kada smo u istoj sobi, ona ode kod njega, a kod mene ne sme da dođe zato što je otac brani da dođe kod rođene majke. Ti si uradila izuzetno hrabru stvar i nisi ga prilavila jednom nego više puta. U jednom momentu treba da se izađe iz kuće. To je najteži deo. Ne možeš gdje da odeš i nisi sigurna šta će ta deca sutra jesti. Nema više ničega. Kada si stala na svoje noge, šta je to što ti nedostaje, što misliš da tvoje deca zaslužuju, a ti ne možeš da im priuštiš? Pa ja uglavnom trudim da im priuštim da, ne znam, budu na ekskurziju, da imaju normalan život, da imaju hranu, da se ne odvajaju puno od druge dece. Međutim, s obzirom da on ne želi da plaća alimentaciju i da u ovoj državi nemam nikakva prava, da nemam dečji dodatak i nikakvu pomoć i da me nikako ne razume, ono, ja se trudim da radim malo privatno, da tako nešto zaradim preko da bi im priuštila koliko mogu, odričem se ono bukvalno svega da bi uspela u tome. Reci mi, šta radiš privatno? Gde možeš da nađeš nešto, zaradiš dodatno za drugi? Pa uglavnom tako kod drugarica, bivših koleginica i to, ne znam, sredim stan, napravim neke kolače, pričuvam im dete ili tako. Koje su želje devojčice od 13 godina, a da su neophodne pare oba roditelja? Da, pa hrana u boravku, uopšte ovako užina, hrana svaki dan, garderoba, knjige. Jesu ti tražile nešto? Deca su puna želja. U 13 godina oni nemaju pojma šta je 1000 dinara. I traže. Da. Je li ti tražila nešto da možeš da joj objasniš da ne može, nema? Pa jeste, ova tražila mi je skate da ju kupim ili bicikl, ova manja čerka, ona to slabo razume, znaš, onda vidi kako druga deca u školi, uglavnom ide u školi gde su deca bogataša i onda gde su svi lepo obučeni, gde svi imaju novac i sve to i onda ne razume to jer misli da ja to njoj neću da priuštim i da kupim i onda uglavnom, a njen otac tako kupe neke igračke, neke gluposti koje uopšte ne trebaju umjesto da da detetu za školu i i onda ona misli kako je on dobar zato što joj kupuje igračke, a te igračke ili bilo šta da joj kupi to i ne da ponese kući, nego to može da se igra samo dok je kod njega ili da obuče to što joj kupi samo kod njega, a inače ovako ne sme ništa da ponese kad dođe kod mene. Da zna da kad je kod mame život nije... Da, da. Da, i ona je rastrzana i onda puno pati zbog toga, zato što kod njega ima jedan život, kod mene drugi, kod njega ne mora da uči, ne mora ništa da radi, nema nikakvu obavezu. I onda kad dođe kod mene, ja radim sa njom, gledam da uči, i onda ona njoj to smeta, kaže, kod tate ne moram ništa da učim, on je bolji i tako. Sa kim si, da li ste živjeli u zajednici dok si bila? Pa njegova majka je bila tu zimi, a leti nije, leti je bila u Hrvatskoj. Šta se dešavalo zimi kada je tu bila još jedna žena, njegova majka? Pa ona uglavnom nije bila loša prema meni, ona je znala kakav je njen sin i... I onda mi uglavnom branila i štitila tako kad bi on vikao na mene, pošto je bio mnogo ljubomora, ne znam. Propratio me na posao, dolazio kod mene, uzimao mi telefon, nije mi dao nigde da izađem, onda je terao nju da mu javi da li sam se ja okupala pre posla, ne daj Bože da se našminkam, da obučem nešto kratko. I onda mu je ona tako javljala telefonom šta, na primjer, ja izađem na put, idem da radim i... I ona ga zove telefonom šta sam ja obukla, onda on počne tako da mi šalje poruke i da me uznemirava na poslu. Ja mu kažem, pusti me, moram da radim, da se skoncentrišem na poslu. Znači, očekuješ da ti platim struju, sve račune, pošto on ništa nije plaćao, samo išao u kladionicu i trošio pare na to i ni cigarete. Očekuješ da ti ja sve platim račune, da bi on meni dao dozvolu da ja uključim šporet i da se istuširam, jer mu drugačije nisam smjela da ukoristim ni bojler ni ništa u kući ako ne platim te račune. I onda bi nju tako zvao da mu prijavi, inače ako mu ona to ne prijavi, onda bi na nju vikao i drao se i rekao kako ona to njemu mora da kaže, kako ona mene ne može da štiti, ali on je bio njen sin, koga ona volila najviše na svijetu, kakav god daje i
Eto sad je ostala sama sa njim. Si probala preko nje da utičeš da se daju pare za dete? Pa jesam, ali ona nima nikakav uticaj na nju, zato što on nju uopšte ne poštuje, niti ništa. On nju samo iskorišćava, ona nije svesna toga da on nju samo iskorišćava da bi mu ona plaćala račune i kupovala hranu i brinula o čoveku koji ima skoro 50 godina, ali ona njega tako posesivno voli i ona uopšte ne vidi to tako kako bi trebalo da vidi. Pogledat ćemo još jedan snimak. Sljedeći, ja sam vas upozorila, pa ćemo nastaviti razgovor. Imamo dva tipa nasilnika. Oni koji to drže u kući, koji su divne komšije, sjajni sinovi, kolege, prijatelji. I imamo momenat ili tip ljudi koji iznesu to na ulicu i nemaju nikakav problem sa tim što je to u samom centru grada, što su pod budnim okom gomile ljudi. Kada ste pomenuli na početku da treba da se osuđuje, se kaže komšija, sram te bilo. Žena ti je bila na televiziji, dete nema za užinu u boravku, stvarno sram te bilo. I ima onih koji sa tim nemaju problem. Kako to... Većina nemaju problem. Ne možete nikako da mi objasnite kako nešto tako može da se drži u kući. Znate, kad vi vidite nekoga ko stalno ide u kladionicu, a da mu dete nema nove patike ili da je obučeno neprikladno statusu koji ako ima određeni novac, a svi u komšiluku znate šta ste jeli tog dana, kamoli nešto drugo, to je samo ja neću da se bavim njima, ako je njoj dobro da živi tu, šta me briga što on nju bije. Nemoguće da mislite da je neka žena pala 30 puta na stepenice, u liftu, na liftu ili već nešto, onda je ili bolesna pa joj treba pomoć, možda ima neki neurološki problem pa pada tako svaki dan, nemoguće da ne čujete krike, nemoguće da ne vidite tako nešto. Neko ste tako odlučili da ne vidite. E, to je onaj problem. Da kažete ne samo tom čoveku koji izađe iz kuće, sram te bilo, ti nisi muškarac, ti si gnjida i ništa, ali da kažete i njegovoj majici kakvog si to čoveka vaspitala, kako te bre nije sramota, i ako to kažete njegovom ocu isto, šta je li ti tako bije ženu ili tebe bije žena, znate kako će se stvar promeniti. Jer onda će i ta ista majka i ta isti otac da kaže pusti nemoj, zato što ćemo biti osuđeni od strane društva. Pomislite i sami koliko vam znači da imate neki ugled, bilo prividan, bilo zaista takav kakav jeste u društvu. A da vam neko ide komšinica i druga komšinica i peta komšinica i da viče kakav si ti, nikakav ti si. Jer znate, nekako je lako podići ruku na ženu, pogotovo na ženu koja od tebe u bilo kom pogledu zavisi, a mi smo ipak i dalje takvo društvo da vi nekako i zavisite od tog muškarca, nekako se krijete iza njega. Jako je teško biti i razvedena žena koja nema drugog muškarca, jer vidi ova raspuštenica i nekako ponašanje i žena i muškaraca prema vama je kao da ste neko najgori na svetu, iako možda živite potpuno nekim svetim životom i brinite se o toj porodici i imate, zato nikad ne znate tačno i da stavljate, ali ako već vidite, onda apsolutno treba svakog kao takvog odrediti, jer je nemoguće da ne primetite. To iživljavanje ide na bezbri nivoa. Hajrija, kada se, pošto u ovome što Mina priča, ja prepoznajem ljude koji vole da se iživljavaju nad slabijima. Da, to je možda neki stepen nekog mobinga, nekog na koga ćeš da podigneš glas jer ne smeš na tebe, ali ona je sama s detetom, ona će da trpi, eto već je, na nju ću da podviknem. Nema ko da je bran. Tačno. Zato što kasni, zato što na posao ili nije iznela đubre u zgradi i tako dalje. Više se iživljavaju nad ženama i to ne nasilnici, to je jedan poseban perfidan sloj
muškaraca i žena koje osete slabost da je neko samohrana majka i koje gaze koliko god mogu, makar to bila sitna dobacivanja i minijaturna ponižavanja. Jeste. Vi ste rekli da vama veliki broj žena umre i to nije prijavljeno kao ubistvo. To je stres, patnja, strah, nemaština, glad. I kažete da je taj broj neuporedivo veći. Da, mnogo je veći. Nažalost, zato ja stalno pričam, jeste, Bogu hvala da se obeležava barem koliko je žena ubijeno, ali ajde da prepoznamo koliko je žena umrlo. Naprimer, ja sam bila sa jednom u sigurnoj kući, mlađa, dosta mlađa od mene, dve ćerke imala, sad ne znam da li bi bilo prikladno ime da kažem, ali je evo, iz Mladenovca nije imala da se leči, karcinom je dobila posle sigurne kuće, dve lepe ćerkice je ostavila same, verovatno su se one morali vratiti nasilniku. Tako da ocu koji one nisu hteli ni da ga viđaju. Zato stalno spominjem i stalno ću uvek pričati o tome koliko je žena umrlo i koliko se žena razbolelo od nasilja, koliko žena napustilo državu samo iz razloga zato što nemaju sigurnost i nemaju pomoć. Baš je sad doktorka profesorka rekla lepo, zašto se žene uvek nazivaju raspuštenice? Zašto bi to... Samica, raspuštenica. Da, zašto? Zar ne može da kažemo razvedena? Znači, zašto bi ona... A on je uvek razveden, a ona je raspuštenica. Jeste. Raspuštenica ili da kažu, na primjer, u Centru za socijalni rad, znači, ne pitaju žrtvu kad ste pobegli iz kuće, nego kad ste izašli iz kuće. Što to menja sve u sudu. Znači, samovoljno si izašla iz kuće, nije te niko isterao. Pa nije niko, nijedna žrtva nije samovoljno. Ona je isterana jer ona mora da beži iz te kuće. Naravno, u svakoj kući da ima požara, oni beže, oni trpe. Videli ste snimak dok je ona trpela, znači dok nije bila totalno modra. Dok je Sunčica trpela. Znači, mnoge žene trpe dosta dugo, gde ne samo žene se razbole, nego razbole se i naša deca tu u toj zajednici. Posle se pitamo zašto dete od 15 godina ima dijabetes ili zašto dete od 13 godina, ne daj Bože, leukemija, rak ili nešto. Pa od straha, od stresa, od nemaštine. Evo, pitali ste šta njena deca žele. Njena deca žele prvo da imaju internet, da imaju kompjuter najosnovniji, jer to im treba za školu, da imaju prijavu gde bi bili sigurni, znači hoće sigurnost, gde bi mogli da dovedu drugaricu i druga školskog da zajedno rade domaći zadatak, nemaju gde. Znači, kakve stanove izdaju za ogromne pare, gde neće na kraju ni prijavu stana da im daju. Ali to su neke šupe, to su neke važni stanovi gde ih posle toga ucenjuju. Pa neću da ti dam prijavu stana da ja imam problem. Pa gde je tu svest nas pojedinaca kao društvo? Treba da joj da prijavu stana, da joj pomogne zbog te dece, da dobije sutra na tu barem dečji dodatak. Hoće možda država, ali nema na koju adresu da pošalje. Skoro sam imala tribinu u Novom Sadu gde su stvarno se sve institucije lepo predstavile, sve to lepo piše u zakonu. Imamo savršen zakon. I onda sam ih pitala, ali zašto mi imamo sad toliko moćnu tehnologiju, zašto ta policija kad neko dođe da odjavi žrtvu nasilja, nema u kompjuteru da neko ne može, taj nasilnik ne može da odjavi nekog tek tako sa adrese. Nije to samo ona. Ja sam bila odjavljena sa adrese da nisam znala. I mnogi slučajeve imam tako. Neko te odjavi, a ti ne znaš da si odjavljen sa adrese. Jednostavno saznaš onog momenta kad treba neki dokument da predaš ili da uradiš. Pa si u šoku ili te neko zaustavi. Kaže, pa vi nemate prebivalište. Kako nemam? Nemam pojma da nemam prebivalište. Znači, to mora da bude daleko, daleko povezano, znači i sa Centrom za socijalni rad ili eventualno, ako već imamo informaciju, kao što meni policija rekla, pa mi smo vas par puta tražili na kućnu adresu, niste na toj adresi. Pa nisam na adresi zato što sam u sigurnoj kući. Vi znate da sam ja u sigurnoj kući, imate moj telefon, zovite me. Pitajte me gde sam. Znači, ne bežim. Pogotovo mene možete javno da nađete svugde. Pogotovo ove društvene mreže. Ali kažem, to je strašno šta rade sa ženama i sa decom, da oni kao ne mogu da nađu rešenje. Rešenje može da se nađe, samo mora malo da se udubi. Mora neko nešto da radi. Da.
Ja samo da napomenem na još jednu ogromnu stvar koja mislim da ako se promeni, da će se sve promeniti. A to je što te žene osjećaju sramotu. Osramotićemo odvojeno. Sramota je poseban segment. Mi ovdje imamo žrtvu, ženu sa kojom se manipuliše isključivo zbog stida. Tako je. Isključivo. Ne je ovo kad te neko tuče, ti kao, ja, mene je sramota, ja sam nešto pogrešno uradila, ja nisam, možda sam trebala da skuvam bolji ručak, možda sam trebala da pomislim šta je on hteo da jede. Možda sam. Nije do tebe. On je lud. Ili se tako vaspitao, ili je negde tako, jednostavno, to su sve muškarci koji su negde, ne osjećaju se kao muškarci, ili ga neko maltretira na poslu, a on nije dovoljno sposoban da taj posao ili promeni, ili da, ili jednostavno živi tako ko dečko, imamo milion takvih slučajeva, da živi ko neko 20 godina, majka ga izdržava, a on ima već 60 ili 50 ili koliko god hoće. Onda imate da on misli da je Bog otac, da je bukvalno sve na svetu, ego ogroman, a kad spustite na nivo, dobro, ogroman ti ego, a šta si ti uradio, gde si ti na mapi društvenoj, ekonomskoj, socijalnoj ili bilo čemu? Ljudskoj. Da. Ajmo da pogledamo još jedan snimak, pa da nastavimo razgovor. Bacio me niz stepenice, uzeo je nož i tjeo me počet bost po leđima. Međutim, u tom trenu sam se snašla i stala sam između njih dvoje, jer sam se nadala da meni neće ništa. Dva puta sa glavom me opalio u štok. Pa prijetnje, pa bacanje s balkona, gušenje, bacanje stolica, šaketanje. Masu puta sam ju spasila. Pa imamo strah da živim. Pa kak ne? Strah me, ali nema smisla živjeti u strahu. I zato su odlučile progovoriti. Tukao ih je i zlostavljao punih 20 godina i žele da se njihov glas čuje. Na početku veze i braka između Antonije i supruga, u kojem se rodilo troje djece, ništa nije upućivalo da se radi o nasilniku. On nam je bio, kak se zove, policajac, uvijek nagrađivan. I to cijenjen među kolegama. Upoznali su se u istočnoj Slavoniji, gdje su oboje radili u policiji. Ubrzo se i vjenčali. Vi sada s njim pričate. On bi se vama činio kao najbolja osoba na svijetu. Ja uvijek sretna, vesela na poslu, on ima lijepu plaću, plaćali smo kredit. Idila je kratko trajala. Prvo premlaćivanje uslijedilo je kada je bila u 8. mjesecu trudnoće. Onda me je tukao sa šakama po stomaku. Ja kak sam se ovako branila, jer sam bila trudna, znači, on je mene jako šakama udario. Tu po glavi, tu su sve hematomi bili i sa nogama me je tukao otvorenim stopalima, uvijek po nogama i tu po kičmi ovako me udaro. Krivnju je sebi pripisivala, ponovilo se to još par puta. Vjerovala je da neće postati navika, jer pokajao se svaki put, mislila je iskreno, a svaki bi se put ponovilo. On je mene krivio da sam ja kriva za to što me on tuče. Zašto nema sapuna? On se poše derati. Ako djeca, znate kad djeca nekad dolaze, pa vam onako skine patike, pa bace. I sad on ulazi unutra, zašto te patike tako stoje? Ja sam uvijek zbog tog dobijala batina. Ja nisam stigla to spremiti. Mislim da on voli kad neko pati oko njega i kad se on osjeća glavno, da je on glavni, najjači, velik, snagator i tako to. Mislim da uživa, jer zašto bi činio 20 godina takva neka djela ako ne uživa u tome. Najstarija kći od malih je nogu bila izložena nasilju. Tata bi mi uvijek pokazivao matematiku i dobro mi bi sjeli za stol, no međutim već kad bi ja ne bi znala, ne znam, izračunati 35 plus 25, tu bi došlo do vike, galame, ružnih riječi, psovki, vukao bi me za kosu, znao bi me ošamarit. Trajalo je to dok mu majka nije stala na put. I kad je mama stala na moju stranu, on je nju tu počeo tuč i zlostavljati na psihički i na fizički način. I život se od tog trenutka pretvara u pravu noćnu moru. Često bi se vraćao kući pijan, a tada je Antonija znala što slijedi. Jedna ga je noć upitala gdje se zadržao toliko dugo i to je bila pogreška. I počeo me vuč, u spavačici sam bila, za noge. E, toliko je opak, toliko je bolestan, da on nije mene mogao bacat kroz ta vrata od sobe niz balkon, nego me vuku kroz cijeli hodnik, otvorio vrata od hodnika, balkonska,
i ja sam već visila do ovdje ili sam visila do ovdje, već ovako dolje niz balkon da me hoće baciti i ja znam da sam ja vrisnila. I kako sam ja vrisnila, Elizabeta izašla van iz sobe. Nastavilo se to i dalje. Nebrojeno je puta gledala smrti u oči. A sve se događalo pred maloljetnim sinom. Počeo vika, tata, ti imaš pištolj, mamu ćeš ubit, je repetirao pištolj. Vraćamo se u studiju i nastavljamo emisiju. Postoji jedna posebna kategorija muškaraca, reći ću i žena, ali ova emisija nije o njima, odvojeno radimo to, koja manipuliše nečijim stidom i strahom. Ja nemam dovoljnu ružnu reč, bez obzira da li smo na televiziji ili ne, za te ljude. Ali zaista nemam dovoljnu ružnu reč. Ti imaš posla, nažalost, sa jednim takvim čovekom. Koliko dugo to traje? Pa traje par godina. Godinama? Dakle, ti imaš male devojčice, imaš muža koji je zlatan. Sada trenutno, sad ne, kako sam ja to prijavila prvi put tužilaštvo za visokotehnološki kriminal, tako su ucene prestale. Međutim, tom prijatelju kome sam se ja poželila, koji mi je pomagao u svemu tome, dok su ucene trajale, tešio me, bio uz mene, kako sam rekla njemu, tako su ucene prestale. E sad, i ja sam počela sumnjom da je i on upleten u sve to. I eto. Reci mi, dakle, ono sa čim on manipuliše, kako bi gledalacima bilo jasno, ti si bila u vezi sa tim čovjekom, kratkoj vezi. U toj vezi su nastale fotografije koje su kompromitujeće. Da. I on samo na osnovu toga što je tebe stid od tih fotografija, kad ti se prvi put obratio sa tim, pa li ti znaš kakvu ja fotku imam, šta im, kad ti se prvi put obratio sa uopšte idejom da može nekoga da pritiska i maltretira sa tim što ima nekoliko slika? Ja sa tim bivšim momkom s kojim sam bila, u tom trenutku nisam bila u vezi da sam se zabavljala. On je pre toga već imao neku moju fotografiju, gde smo se mi u tom trenutku stupili smo u kontakt, mi smo se tu čuli, međutim, on je tada očigledno rešio da će da on krene mene da maltretira, da se igra sa mnom i to je tako se počelo. Onda dolazi do trenutka da ja to nisam mogla sama da izdržim. A šta ti je tražio? Nisam smela da kažem. On pošalje tvoju fotografiju za koju ti znaš. To nisu fotografije nastale, ne znam, tako što je on bio neviđeno spretan pa je došao. Ja sam, međutim, već u tom periodu stupila u brak sa svojim suprugom i on se baš u tom trenutku javio i krenuo reći ću suprugu, međutim ja sam to htjela da sakrijem, jel te, da ne bi imala problem i da ne bi na kraju krajeva te slike izašle u javnost. Međutim, sad se zbunila malo. Nema šta, reci mi, jesi probala da razgovaraš, najtežu stvar je reći roditeljima. Mislim da niko u tvojoj situaciji... Ne, nisam smela jer sam mislila ja ću to sama rešiti. Ja sam mislila rešit ću, on će se skloniti, ostavit će me na miru. Znamo se na kraju krajeva. To je negde prva reakcija, nemoj molim te. To je negde najljudskija. Dosta puta se on izvinjavao. Bio sam pijan pa sam ti slao, na primjer, preteće poruke, to da će tako poslati mom ocu, majici i svima redom. I ja sam mislila to će prestati sam. Međutim, kad sam videla da to ne prestaje, ja sam se poželila jednom prijatelju da bude eto prosto uz mene, da imam s kim da podelim to, pošto više nisam mogla ni psihički da podnesem, gde je on njemu zapretio bio. Dva dana sam bila mirna i onda se nastavljaju se da opet ucene. E onda dolazi, želim sliku ovako da se slikaš, želim onako da se slikaš. I naravno... Reci mi, molim te, koji je profil čoveka, ili ti znaš nešto o njemu, gde radi, sa kim živi, ima on neku familiju, prijatelje, devojku, kakav je to profil? Imao je tada ženu. Ženu i jedno ili dvoje dece, da. Tada, u tom trenutku. Dok je to radio. Jadna žena. I on, pored toga... Čak sam se njegove ženi bila obratila, međutim, ona mi je rekla da ja njega ne mogu da krivim, jer nemam nikakav dokaz. I ja kažem, reko njegov profil, eto, to se dešavalo sve preko Facebooka, reko njegov profil na Facebooku, piše njegovo ime i prezime, ne možda ne bude on. I okačio tvoje fotografije? Nije on javno okačio sad na Facebook, nego je slao... Na Messenger? Slao drugima, da. I meni je preko Messengera, da, pretio. On pošalje meni moju sliku, na primjer, kaže, evo, ja imam ovo, ne budeš li to i to uradila, ja ću to dalje da prošla. Šta je tražio da uradiš?
Pa da se slikamo, eto, na način kakav je to on žele. On zamislio. Da. E, posle toga su usledili, kako već taj prijatelj moj bio uključen u sve to, već tada su usledili da se traže snimci. Da se ja snimam kako oni žele, da radim šta oni žele. I prijatelj, jel? Ne, taj prijatelj je bio uz mene tada u tom trenutku. Međutim, kako se već to sve odvijalo, ja sam tog bivšeg momka blokirala, pojavljao se lažan profil sa kog on potvrđuje da je on. Međutim, ja uspem posle nekog vremena taj lažan profil nekako da obrišem. E, onda kreću drugi lažni profili gde ja više nisam znala ni da li je on, ni ko je on. Da li je još neko umešan, nije umešan, da li je sam, da li ima još njih 5-6 pored njega. Ja to nisam više znala. Znači, ko je nastavio da piše sve te poruke, ja više nisam znala. I život postaje potpuni haos. E, onda kreće sa tim snimcima, eto, koji se dan danas šire po mom mestu gde sam judata, a i gde sam živela. Ti si pristala u početku na te fotografije koje on tražio? Jesam, da, jer sam eto bila, opet nisam smela nikom da kažem, sem taj prijatelj što je znao. Kasnije saznaje moja najbolja drugarica. Dakle, u početku u redu, slikat ću se i ovako, ali prestani, ti si pristala. Molila sam ja kumila, lagala sam i rak da imam i da sam bolesna. Samo da se ne bi samo povređivala tamo gde se, jel te, to ne radi. Ali to je trajalo. Pristala si na snimak. Pristala sam, da, i na snimak, i na sliku, misleći prestaće. Čak mi je jedno bilo i rečeno kako je to samo, to je samo za njega, kaže. Nemoj kao da se bojiš, nikom ja to neću pokazati, kaže, to je samo za mene. E, si ti njemu objasnila, jesi mu, ne znam na koji način si ti komunicirala sa njim. Preko poruka uglavnom, nisu želeli nikakav razgovor. Kakav način govora prema njemu u pitanju je psihički bolesnik, seksualni manijak. Dakle, ti u današnji... Čak su tražili sa životinjama da pišem šta bih sve radila, eto, ako mogu i to da kažem isto. Mislim, morbidne stvari. On je zvanično, takvim ljudima nije mesto u ovom društvu. Možda treba da se leči, pa da bude zatvoren. Očigledno čim traži... A možda treba da bude u zatvoru, nije na nama, to je neko drugi da odredi gde treba da bude, ali treba da bude van ovog društva. Seksualni manijak, kako mu se obraćaš? Pretpostavljam da je najveći strah da ga ne naljutiš. Jesam, da, pokušavala sam ja da i da budem, da kažem, bezobrazna, jer kad više nisam mogla da izdržim, znala sam ja da odreagujem i bezobrazno. I tu sam napravila kontraefekat. Tu sam napravila još gore nego što je bilo. I onda su krenule još gore. Evo sad, istog trenutka objavljujemo. Tvom tati šaljimo da gleda, tvoje rodbini, svima šaljimo da gledaju. I onda ja, vraćaj se unazad, nemoj, kumi, moli, pogrešila sam. Pristajem na sve. Tako je, da. I tako ide samo sve gore i gore i gore. Da, sve su više svaki dan. Tačno je bilo do 12 sati hoću mi pošalješ sliku, na primer. Takve su ovaj, eto, da kažem, ucene bile. Sve se to da otkriti i krenuli smo sad. Gde je taj moj prijatelj, eto, da kažem, bio uz mene u tom trenutku. Bilo je par situacija gde sam ja počela da sumnjam da je možda i on upleten u sve to. E sad mi objasni, možda je... Savjetovao me da budem, da im se ne protivim, da budem, eto, kao dobra. Ako su ti već tražili pošalji, eto, da oni to ne bi objavili, koliko god ja to nisam želela. Ko ti to savjetovao? Ta prijatelj kom sam se ja obratila za pomoć. Ja sam, izvinjavam, ja sam morala da pitam to. Ne, odlično pitanje. Ali je odgovor... I sad ti snimce, eto, sad moj suprug ima problem, na primjer, zbog svega toga, zato što su krenule provokacije po mestu gde mi živimo. I onda do supruga je došla priča gde je on jednog čoveka napao, evo sad treba da se sudi sa njim, drugi isto koji provocira. Ali sam sigurna da se promenilo otkada je i on saznao za sve. On, moj suprug otkako je saznao, to je prestalo. Jer ja kako sam tom prijatelju rekla, to je prijavljeno. Još bilo je možda još par poruka i to je prestalo. Znači, ucenjivanje, kako je bilo, koliko je trajalo, ja sam se iznenadila, ja sam mislila da nikad u životu neće prestati. Kako je moj suprug prestao, e, on mi je pogurao da ja idem da prijavim. Ja sam se bojala da prijavim, nisam želela prijavim, on mi je gurao, mi smo otišli u tužilaštvo za visokotehnološki kriminal, gde su mi tražili samo izjavu da predam, međutim, nisu želeli ni da me saslušaju, ja sam želela da pitam nešto tamo kad sam se popela kod njih gore, međutim, nemaju oni vremena, imaju previše predmeta, ne žele oni da razgovaraju, ja sam tu izjavu ostavila. Čekala sam 2 godine gde su me prvi put pozvali u Grocku,
policijsku stanicu, gde sam se ja ponadala, konačno nešto kreće. Konačno se predmet otvara, počinje nešto. Međutim, oni su meni samo izjavu uzeli, gde sam ja i dalje živela u nadi. Ide nešto, počinje nešto da se rešava. I evo, do dan danas, dok ja nisam Hariju poslala poruku da pitam šta treba da uradim, kako da uradim, da kad sam ispričala, i sada evo, sad je počelo ponovno. Reci mi, vratit ćete za čas na period kada tvoj muž, tačnije niko osim tebe, nije znao. To je najgora situacija u kojoj ste... Jeste, jer sam ja bila sama, da. Ne mogu sad tačno se setim posle kog vremena sam se i prijatelju poželjela. Dalje je prošlo mesec, dva, tri, ali znam da i to dok sam bila sama, bila je katastrofa. U tom periodu si ti bila i u drugom stanju, jel? Nisam. Ne. Dobro. Kad sam podnosila prvi put prijavu, onda sam, tad sam bila u drugom stanju sa drugom ćerkom. Kad sam prvi put to prijavljivala... Da li je neko poštovanje prema trudnoći? Dakle, kad si ostala prvi put u drugom stanju, da li je tad stalo sve? Dakle, muškarci ipak imaju neku, pitam, za granicu. Ja sam već rodila prvu ćerku, kako to već on krenuo sa usenama. Već sam ja imala Helenu, kad je on počeo sa tim, da kažem, te slike koje je imao, pa je želeo, eto, da krene da mu ucenjuje. Tako da sam ja već imala dete tada. Ne mogu sad tačno da se setim da su ucene trajale dok sam ja bila trudna sa drugom čerkom. Ne mogu da se setim. Jesi Znam da sam bila trudna kad sam prijavu podnosila, eto. Sigurno sam da si krivila sebe. Pa jesam, naravno. Mislim, koji svaka žena, Bože, kud je pada na pamet, eto. Ali na kraju krajeva, ko je kriv kad se zakači? Nisam ja mogla znam da se zakačila za budalu. Ne, ne može niko da zna. To, koje god muškarca dopoznaš, ne možeš da znaš sutra. Eto, koliko ima jedan slučaj, na primjer, gde sam ja išla u srednju školu, to sam, na primjer, eto, čula. Mislim da sam čak i videla, eto, taj snimak od te devojke koji je okačen na porno sajt je okačen, gde su se oni zabavljali, raskinuli i on je nju snimao krišom i on je posle taj snimak objavio gde je devojka propala u zemlju, naravno, kad je videla sebe i šta je on uradio. Gde živi taj čovek? Čega živi? Ili radi? Ovaj što je krenuo da me ucenjuje, on je iz mesta Šimanovaca, dakle sam ja. A ovaj na koga ja sad trenutno sumnjam, on je iz mesta gde živim sad. Ili imaju one neke prijatelje, majke? Imaju porodice. Potpuno normalno. Imaju neke bivše devojke kojima verovatno ne verovatno... To mi nije jasno kako nekoj bivšoj se nije desilo, nego baš da se za mene eto zakači. Pitanje je, možda sada kad gledaju tebe, da li smo okvirno koji je kraj grada, ako postoji slična priča, da se uvek je bolje kada ima više po istoj priči. Najveći problem u svemu ovome je što tužilaštvo ne reaguje. Jer da je reagovalo, moj suprug dan danas eto ne bi se ni sudio, ni imao problem, on ispade isto žrtva kao ja u svemu ovome, a samo želi da me zaštiti. Eto, i očigledno ta osoba na koju ja sumljam, sada gleda da sputa s mog supruga, da ga skloni s puta, da mene ne bi imao ko da gura, da ja ovo, da rešim ovaj slučaj. Ne, bit će rešeno, ako ne budeš gurala ti, gurat će Kajrija sa mnom, sa Minom, dakle ovo će biti završeno i to nemoj pogrešno me shvatiš, ne zbog tebe, nego zato što mi moramo da očistimo društvo od takvih ljudi. Po nekoj sadašnjoj situaciji, ali vidit ćemo, pošto ću ja da se raspitam, kada se bude istražilo da li je on zaista za mentalnu bolnicu, da li je on zaista seksualni manijak, pa treba da bude hospitalizovan. Pa ili jedan ili drugi neko. Ili su zajedno, ko zna. Ili su za zatvor, to ćemo da vidimo. Nego što sad totalno drugačija priča kruži mestom gde ja živim. Eto, i želim da skinem sa sebe, što kažu. Koja priča kruži krajem u kojem živiš? Pa, šire se snimci i slike. I pretpostavljaju da ti to radiš iz zadovoljstva i zbog para ili... Kako god su oni to rekli... Zaleti ko šta stigne. Da, da. A ne pod ucenom. A ne pod ucenom. Ništa, čestitamo i kraju na tome koliko su prvo empatični prema ženama, a drugo kada je neko žrtva maltretiranja i ucene, mnogo je slađe za ogovaranje ispred prodavnice da ona to radi. Da, zanimljivije. Čak su je rekli kao sad da bi rasturili brak, pošto imaju jako lep brak. Čini mi se da to neće ići, upoznala sam čoveka, mislim da im to neće ići. Ne, neće ići, kao sad ubeđuju kao nije njegovo dete ili nešto, ona je pokušala i da se ubije. Da, sad u aprilu, baš kad je to
selu, da kažem, kad su krenule te priče, em sam trudna, trudnoću, hormoni mi rade. Ja sam u takvu depresiju pala. 4 puta sam želela da se ubijem. 4 puta. Ali nećeš. Trudna si želela. Trudna sam želela, da, jer ne mogu... Ne mogu više ovaj pritisak da izdržim, to je najgore. Nema pritiska za... O kom pritisku pričaš? Dakle, pritiska... Ti imaš muža na tvojoj strani. Imam, hvala Bogu da njega nije ja ovo danas ništa. Imaš zdravu decu, prelepe devojčice. Da, ali meni psihički kad pomislim samo širi se, gleda se, niko ne zna pozadinu priče. Kogod da vidi snimak, reći će, eto, snimala se, slala je, na primer... A niko ne zna što se desilo iza toga. Ali to samo tebi izgleda unutra, nama s polja, pa šta mene briga kako ti izgledaš iza i bez garderobe. To je do njih, a ne do tebe. Da. Da. Oni leče komplekse svoje. Ali šta te dovelo do toga da poželiš da naudiš sebi, dakle da ostaviš one devojčice bez majke? Pa eto, problemi, pričaju, pa dođu kod nas, pa ja se taman smirim, čujem opet neku priču. I onako psihički mi je više i to prenose trudnici, dođu u kuću da prenesu trudnici. Ali to je takav kraj, bolesan tamo. Mislim, ja poznajem taj kraj, bila mi komšinica 20 godina. Ja se smijem kad izađem na ulicu, to niko ne vide, to imam Instagram, to niko ne vidi šta se meni u stvari dešava, jer ne želim da pokazujem. Ali eto, kad ostanem ili sama ili sa suprugom, meni je svaki dan ovak. Ali to je, sramota je pogrešnu osobu. Sramota je njuma, nije sramota. Niko to ne razume, ko nije prošao, ne razume. Ni moje porodice čak na kraju krajeva to ne razume skroz. Jer se su mislili zašto da pričam javno o tome, zašto da ne pričam javno o tome. E, to je pogrešno. Gledaj koja je razlika. Javno je ono što izađe iz kuće, izašlo je kod njega, to je već javno. Od njega je otišlo po tom komšiluku, to je najgora javnost. Kada izađe na ovom nivou javno, tome je kraj. Tome, kada je na ovom nivou, to se završava. Jeste. Ili mentalnom bolnicom za mentalno obolele, ili zatvorom. Jeste. Nešto od ta dva mora da se desi. A da 4 puta neko u drugom stanju poželi da sebi oduzme život. Ko te sprečio? Suprug, roditelji. 2 puta su dolazili kod mene, to ih je suprug zvao, čak i drugarica isto znala, jer ja nisam želela ni sa kim da razgovaram na telefon. I ona je zvala moju mamu i rekla nešto se dešava, nešto nije u redu. I oni su ovaj došli gde sam ja supruga molila. Ja nisam bila sposobna da sedim da pričam sa njima. Jer mi je svega više preko glave i ne znam, ne znam s kojom snagom ću se, eto, i poroditi i čuvati to dete. Ako se to ne završi. Sa svojom snagom, mlade, zdrave žene. Eto s kojom snagom. Majke su lavice. Eto sa kojom snagom. Majke su lavice, znaš kako majke... Pa već sad si lavica. Što štediš sada ovde, već si lavica. Već im ne može skineš ti. Njemu je kraj. Pa eto, kad nije niko uspio da mi pomogne, nadam se da ću sama sebi sa Hajrijom uspeti da pomognem. Sad kad se Jovana uključila, to je rešeno pol. Pogledat ćemo, ja sam vas upozorila, snimci nisu preporučljivi za mlađe od 18, a vrlo su preporučljivi za starije od 18. Idemo na sledeći snimak žena u Srbiji i u regionu, pa nastavljamo razgovor. Hoću da kažem da žene ne dopuštaju... To je onaj ko vas jedan put udari, tući će vas stalno. Znači, da ne dozvole da ih neko maltretira ili bilo šta drugo. Kada ste vi dobili taj prvi šamar? Stvarno ne mogu da se setim. Posle svega ovoga, ja sam stvarno i u šoku, što se kaže, i sasvim istraumirana i teško mi je i da pričam o ovome. A da li možete da se setite kako je počelo to maltretiranje, ovo poslednje? Ovo poslednje. Mislite, kad je počelo ili... Kad je počelo? Pa počelo je 25. uveče. To je trajalo do nekih jutarnjih sata dok nije svanulo, bukvalno. Posle toga je prestao neko vreme i... Bukvalno sam bila zaključena u stanu sama sa 3 dece. Ja sam nekako uspela da
da dođem do fiksnog, da pozovem policiju. Iako sam imala strah da pozovem policiju posle svih tih pretnji, ja sam opet pozvala policiju, jedva sam skupila hrabrosti da pozovem. Policija je došla, pošto su vrata bila zaključana, pa su me izbavili kroz prozor sam izašla zajedno s decom. Pomogli su mi da izađem. Mi smo odatle krenuli ka domu zdravlja da me odvedu, pošto sam bila sva, ne znam, povređena i tamo smo ga slučajno sreli. Slučajno smo ga sreli i odmah su ga uhapsili. Recite mi, komšiluk, ceo tamo se čudi kako ništa nije čuo. Tvoje pozive u pomoć, da li ih uopšte bilo? Deca su bila sa vama. Kako su deca reagovala? Deca su bila u drugoj prostoriji dok sve to dešavalo. A što se tiče komšiluka, nama su prozori bili zatvoreni, vrata su bila zaključana. Ja se jesam drala i sve to, ali stvarno ne znam kako niko ništa nije čuo. Ni meni to nije jasno. A deca, da li su deca došla do vas? U nekom trenutku jesu, pa ih on otera u sobu i tako je to bio. Da li želiš da budeš i dalje možda sutra sa njim ili šta već? Ne, imam, postoji tu još uvek neka ljubav, nešto, ali kad pomislim na sve to, ne znam, stvarno ne znam. Ali sa njim znam da neću biti posle ovoga, niti želim da budem u njegovoj blizini. Ali još uvek je tu. Dakle, za vreme ovog priloga javio se tata tvoje ćerke i rekao je da kažeš voditeljki da mu se obezbedi termin. Termini se ne obezbeđuju. Dakle, ovo nije ni spa centar, ni hotel. Takav termin nećete dobiti, niti sam lekar, ali dobit ćete priliku da se čuje druga strana, zato što do sada nismo čuli ni jedno obrazloženje, ni od jednog tate, zašto nije platio alimentaciju, koliko? Dve i po godine. To je skoro 30 alimentacija. Dakle, za jednu alimentaciju smo čuli obrazloženja. Bude i tri alimentacije zaista sa obrazloženjem otkaza, velikih gubitaka u porodici, smrtnih slučajeva. Bude razloga da se sa tim kasni. Ali 30 alimentacije nismo nikada čuli objašnjenje, pa bi baš volela, ako imate širu priču, drugi put se uključite. A ako hoćete da odgovorite zašto 30 meseci vaše dete jede samo ono što je od njene plate, pere joj se posteljina samo sa praškom od njene plate i sa strujom koju je platila ona, zašto niste dali pare za vašu ćerku, to možete da se uključite i daćemo vam priliku, ostavit ćemo broj telefona vašu režiju i bit ćete uključeni. I opet vam kažem, kada budete rekli zašto nema alimentacije, daćemo vam šansu da nastavite da pričate i neke druge možda stvari. 40.000 dinara mesečno, kolika ti je kirija? 200 evra. I koliko, znači, to je 25.000, 24.000. I sada hoćeš da mi kažeš da ti sa 15.000 hraniš, oblačiš, češljaš, pereš kose, sve što je potrebno, svi znamo. Na to ide struja, jel? Jeste, jeste. Na to ide struja? Da, na to ide struja, da. Dobro. Da li tvoje deca imaju internet? Imaju. I to plaćaš? Da. Tako što ideš, čistiš stanove posle kada jeste, završiš, jeste. Umesto da se izuješ i da odmoriš, ti ideš jeste. I čistiš stanove. Jeste, da. Dobro. Kada dete ode kod tate i kaže da u kući u kojoj živi sa tobom ne može da ima voće, ne može da ima užinu svaki dan, ili on bar njoj da neke pare da ima kod sebe? Ne.
Ne, pa mislim, ja ne verujem da on uopšte ima novac kod sebe. On, tokom naše zajednice retko kad je imao neke pare, iako je imao, to je uglavnom trošio na sebe, na kladionicu, na cigarete, tako da ne verujem da bio i da ih hoće da i da, mislim da on uopšte nema novac kod sebe, zato što on to sve potroši, njemu treba plata, traje 2-3 dana i posle toga, nam uglavnom kada ode kod njega, baba ili tetka kupe, to možda on ponekad, ali da živi kod njega, mislim da bi živjela u mnogo gorim uslovima nego kod mene, da nije njegove majke. Kakav stan plaćaš? Dnevna soba i dečija soba. Dvosoban, jel? Yes. Znači jedna dnevna soba i dečija. Yes. Kakvi su uslovi? Dakle, ti si negde u centru grada? Ne, u Krnjači. U Krnjači si. A dete ide u školu, u centar, to ti je zgodnije vjerojatno zbog posla. Da. Reci mi... To je jedina škola gde su htjeli da upišu moju decu i hvala direktorki koja me je razumela, jer u nijednoj drugoj školi nisu htjeli bez njegovih potpisa i s obzirom da se dete vodilo njegov adresu, nigde nisu htjeli da me prime i da prijave da upišu decu u školu, iako sam bila izašla iz sigurne kuće, nego su tražili da on mora da potpiše. A i da on zna gde mu dete ide u školu i meni niko nije verovao, tako da je to jedina direktorka koja mi je izašla u susret i koja me je razumela i koja je primila moju decu u školu. Da, i... Osnovna škola Skadarlija. Jeste, da. Prijavljivala sam i za drugu školu, ali nisu htjeli da ih prime. Reci mi, deca vole da idu jedan kod drugih i da gledaju filmove, igraju igrice i tako dalje. Ali dolaze tebi drugarice u kuću? Dolaze, da. Jesu se neka deca požalila da im nešto nedostaje? Pa nisu. To su uglavnom jako lepo vaspitana i kulturna deca koja jako vole moje ćerke i oni se jako lepo druže i ja tako gledam nekad zajedno da ih izvedem negde, da oni izvedu moju decu ili ih odvedu u bioskop ili ne znam, u neku igronicu, onda ja ponekad tako izvedem njihovu, pričuvam u jednom drugom decu i tako. Ali Sunčice, bioskop ima cenu, sladoled ima cenu, sve, za sve su potrebne pare, da izađe u park tražit će kokice. Apsolutno, tako danas deca žive da je retko kad situacija da njima zaista ne treba, danas se i voda kupuje. Apsolutno sve je na toj tvojoj plati i to koliko stanova možeš da očistiš posle. Dobro. Ja ću sada napravim pauzu u kojoj ćeš ti, molim te, da izađeš do režije, da daš njegov broj telefona, da ga uključimo. Pustit ćemo još jedan prilog, probat ćemo da uključimo i čoveka da nam objasni kako to sa platom od 80.000 u javnom sektoru ne može da da 30% koliko po zakonu treba da pripada rođenom detetu. Ne Sunčici. Sunčica se svega odrekla radi tih devojčica. Ajde da pustimo prilog, da daš broj telefona pa ćemo nastaviti emisiju. Slobodno, Miša. Pazi. Nema veze. Neka... Reci mi, ova je emisija o nasilju i moram da te pitam, da li je on nekada podigao ruku na tebe? Jeste. Puno puta dok smo bili u zajednici. Jesi prijavila policiji?
Pa ja sam, ali njih to ne zanima, oni to ne slušaju i ne veruju uopšte u tome. Onda te teraju da ideš kod lekara, da moraš da imaš dokaze, da imaš povrede, ne znam, modrice i nešto ovako, psihičku zaturu. Mislim, on je, on je ogroman manipulator i lažov i on ne bi meni sad, ne znam, ostavio modrice ili nešto da ja njega ne mogu da prijavim. On je sve to radio svesno i namerno i onda je tačno znao kako treba da se življava da bi, da ne bi mogao da odgovara za to. Ajmo ovako. Kada pozoveš policiju i ispričaš šta se desilo, šta je tačno što su oni tebi govorili? I kako je njegovo ponašanje, da li on znao da si ga prijavljivala i kako je ponašanje posle prijave? Pa nekad jeste, nekad nije, ali uglavnom kad bi kontaktirala policiju, devojka koja bi se javila, ona bi popričala sa mnom i rekla bi da sačekam da, da će doći policija. Inače kad ta policija dođe i kad im ja ispričam slučaj šta se desilo, oni mi kažu da treba da odem tamo odakle sam došla, da ako ne želim da, se to, da je njegova kuća njegove majke i njegova, da ja tu nemam nikakva prava i kao zašto se ti ne vratiš onda odamo dakle si rođena. Ja pokušam da im objasnim da ja ne mogu da odvedem dete, jer ne mogu da ga prijem, ne mogu da ga upišem u školu, da sam pokušavala da odem. Jesi pričala sa roditeljima o tome? Nijem roditelje. Umrali su kad sam bila mala i policiju tu jednostavno nije zanimalo. On je imao veze i, prvi policajac koji je došao kad sam prvi put zvala policiju, on je napisao izveštaj i rekao mu je da to više ne radi. I posle kada se to ponovo ponovilo, drugi policajac koji su došli, njih tu uopšte nije ni zanimalo. Oni su stali na njegovu stranu i rekli su kako će sledeći put ako pozovem policiju da mi naplate kaznu, jer oni nemaju nameru da gube vreme na mene i da dolaze na adres. Da pogledamo još jedan prilog, posle čega ćemo probati da uključimo gospodina. Da li je to prvi put ili... Ovako prvi put. A pre toga me isto tuko, isto sam imala modrice, ali ne kao ovako. Uvek je bio nešto, bilo šta da kažeš, on je uvek bio za sve u pravu. 12 godina ste zajedno, kada je on vas prvi put udario? Pa ima možda jedno 5-6 godina. To ima neki razlog da se tada nešto promenilo, do tada je sve funkcionisalo kako treba ili... Pa, znaš šta, i nikad i nije funkcionisalo, ja ne znam. Ne znam šta da objasnim. Uvek je bio nešto. Išao je gde god hteo, pio je to, naravno. Ali sve sam se sklanjala da to bude nešto normalno. Zašto, tada kada vas je prvi put udario, zašto ste ostali sa njim? Ne znam, ja sama. Imate decu? Da. Da li se to dešavalo pred decom? Da, da, i pred decom. Kako su deca reagovali? Pa ništa. Kad je on mene udario, ja sam bila na krevetu pala, pa me on sobali sa kreveta dole i dole nastavlja da šutira. Znači, to je bilo bukvalno, kaži ga, sat vremena neprestano. Znači, neprestano. Da ne mogu, ne mogu ni ja svesna sama da dođem. Da ja njega nisam tad prepoznavala. Da i on. Ja pokušavam da ustanem, da sednem na fotelju, on i dalje nastavlja da me tuče. I samo govori, ubiću te, ubiću te. Pa makar, kaže, išao u zatvor. Ja sam pala dole i on je dalje nastavio da me šutira. Ja sam se podigla i sela opet na krevet. I on je mene tu gurnuo i ja sam udarila glavom u sto, da je sve to srušeno. I tu sam se posekla, znači uvo i ruka. I onda je krenulo... Znači, batine i batine. To su udarci bili. Ja sam mislila da neću moći izdržati. Da je meni krenula i muka i tražila sam samo da se umijem. Znači, da jednom momentu nije davo ni da odem do kupate. Tražila je samo da se ubije i nije jedina. Imamo još jednu koja je poželjela više puta da se ubije zbog nekoga ko... Imamo, na vezi nam je Boris. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Rekli ste da treba da se otvorimo, da čujemo drugu stranu. Ja sam najavila i pretpostavljam da ste čuli da treba da čujemo zašto 30 meseci niste platili alimentaciju. Prvo, ne radi se o 30 meseci. Odluka suda legalno je donesena od dana aprila meseca. Sa zakašnjenjem od 8 meseci dobio sam to rešenje. Od tog dana, s obzirom da je kredit koji sam uzeo, koji mi spominjate misli, uzeti dok je bila zajednica između nas, da bi se uradilo u kući,
i kupatilo, i centralno granje, i mnogo toga i dečja soba. Srazmjerno tome je 30% slobnog dela sam uplaćivao. Zašto postoji uplatnice kod mene koje su predočene u prvom opštinskom sudu gdje ona nedavno mene tužila ponovo za povećanje alimentacije? Znači, ona je dobila rešenje koje iznosi negdje oko 25 do 26 hiljada koje će biti uplaćivane od sljedećeg mjeseca. Ja, gospođo, imam mnogo, mnogo tih uplatnica kod sebe, predočio sam i sudu, imam i zadnje koje sam uplaćivao. Znači, u pitanju neko kašnije, razlika, ja nisam kriv što 8 mjeseci kasnila odluka suda i nisam bio u mogućnosti tu razliku da uplaćujem. Nemojte mi zameriti, razumeli smo. Razumeli smo taj deo. Samo mi recite, 8 mjeseci kasnije odluka suda, u redu, naši sudovi su tromi. Zašto vi dozvoljavate da vaše dete 8 mjeseci živi bez para, vaših para u svojoj kući? Moje dete, gospođo, redovno, mi ste priznali mnogo laži što vređa meni i moju porodicu u celu koja ovo gleda. Prvo, zadnja konstatacija, Sunčica Petanić, niko nisi nije čuo da svako dete ima svog oca, da je starija čerka od gospodina Vladana Dodića iz Smedreva, a da je Jovana Mažebrada, mlađa čerka moja, da dobije alimentaciju i od jednog i od drugog supruga. Znate, ne, ja vas pitam za vaše dete. Ja, sada ostavite stariju devojčicu po strani. Ja vas pitam za vašu ćerku koja je 8 mjeseci, vi dobijate platu 8 mjeseci, to dete živi isključivo od njenih para. Zašto? Evo, vam je jedno objašnjenje. Nije se znalo koji je iznos u pitanju. Rešenje suda je kasnilo... Zašto niste dali? Ne razumem. Jel vi znate koji je iznos detetu za užinu? Znate koji je, pošto je jogurt? Znate pošto su... Gospođe, vrlo rado ćemo odgovoriti. To nisu stvari koje će da idu sad preko telefona pretrke između meni i vas. To su stvari koje mora zoveti mene u sudio jer imam dokumentaciju. Pa ja razumem dokumenta, ja razumem i sud. Ja ne razumem da vi kao čovek i kao otac dozvolite da vaše dete živi mesec dana bez jednog vašeg dinara, a verujte mi, šampon za kosu košta. Topla voda da se to dete okupa košta. Naravno, naravno. Zašto niste dali pare bez suda? Ja dete poznam uglavnom svakog petka, vraćam je uglavnom ponedjeljkom. Moje dete nikad nije vraćeno da nije imalo para u torbi svoje školske, što i deca vrlo dobro znaju. I starija koja ima svog oca u Smedrevu, kao i moja Jovana. Šta, nikada nije vraćeno da nije imalo šta? Nisam vas razumela. Nikad nije otišlo iz moje kuće vikendom. Da nije dobila džeparac, uglavnom, skoro za celu nedelju. Gde te pare završe, to mora pitati njenu majku. Evo, vi mi recite o kom džeparcu se radi. Koliko ste joj davali para, pa ćemo proveriti. I dete treba sada da izađe iz škole. Koliko ste joj davali para? Kako kad? Moje dete uvek, taj dan kad ja odvede po nedeljkom, ja uzme po njenoj želji, odvede mi kupi šta hoće, 500, 600 do 1000 dinara, da ima često tako za sebe. Ali moje dete 2 godine, kompletnu garderobu, odeću, obuću, dobija od mene i upravo od osoba koja je nagrao misli, moje majke i moje sestra koja žive u mojoj kući. Jel ona to može da nosi kući sa sobom kod svoje mame? Sve što je kupljeno za moju čerku, u svako doba dana i noći, Jovana može da odnese kod svoje majke. Gospođo, srna se nadoveže, mi je jedna vrlo bitna stvar. Na kraju ove vaše razgovore sa Sunčicom, gdje je navela da nema roditelja da brine o njoj, da su joj roditelji umrli. Njeni roditelji nisu umrli. Njena majka je ubijena, što postoji zvanični politički izvještaj. Previše je laži da biste ja i vi... A čekajte, zašto vi mislite da je za ovu emisiju važno da li je majka umrla ili je ubijena? Zašto sad pozivite... Evo, da vam odgovorim. Zbog čista situacija u kojoj se sad nalazim ja i moja porodica, da mi telefoni broje po kući, izdala je 1001 laž. Znači, 1001 laž je ta žena izdala. Nemojte opšte mjeste. Ja vas pitam, dakle, ono što nas interesuje u danas je, što se istine tiče, osim što je stvarno malo nepristojno da iznosite o pokojnim roditeljima takve stvari, zaista nepristojno, ali ajde... Ajde to da stavimo po strani i to da progutam, da vas pitam, da li vi mislite da je 600, 700, 800, 1000 dinara dovoljno da dete ima 3 obroka, sredstva za higijenu? Ne pričam ja o obrocima, gospođo, ona ima redovnu alimentaciju, ja pričam o džeparcu za dete do školu. Ali vi ste sami rekli da vi čekate sudsku odluku za alimentaciju i da je sam sud kasnije 8 mjeseci. Sudska odluka je donešena. On ima redovne uplate, ima malo kašnja, to priznam nešto greši dušu, imala je uplate od 11.500 dinara u vrednosti 100 evra, međutim sad je sud donio odluku da to bude skoro više od duplo, ja sam na to pristao, od sljedećeg mjeseca iše konstantno, redovno, mesečno, to više nije 30%, koliko
crna prljavnja, vrlo dobro znaš što je prijavljena i to je svakava. 35% u pitanju od moje bruto plate, donesena odluka. Znači, mnogo neistina, mnogo laži. Ja imam sudke zapise kod sebe, ja mogu da dođem niče sada ako hoćete. Ali gledajte, nemojte mi zameriti, pošto sam... Moram da vam kažem, plata od 80.000 je lepa plata. 10 ili 11 ili 11.500 dinara, sad vam kažem kao majka. Dete, život deteta košta. I to mnogo, višestruko od tih 100 evra 11.500 dinara. Dakle, 11.500 dinara je često samo nedelju dana dečijih potreba za hranom, voćem, čarapama, praškom za veš, toplom vodom, sapunom, a na to dodajte i kokice, sladoled i to je već 11.000 nedeljno. Jel vi zaista mislite da vi sa platom od 80.000 ste se sa... Halo? Ja mogu da odgovorim? Izvolite. Naravno, ako je vanbračna zajednica po zakonu Srbije preko 5 godina se vodi skoro kao brak, znači u braku je stečeno i to, i svaki dobitak i svaki minus, sve je za bračna zajednica. Ja u momentu kad sam uzimao kredit, uzimao sam ga da bi prihvatio i nju i njenu čerku iz prvog braka. Gledajte, molim vas, evo ovako, moramo da napravimo, nemojte misliti da vas sečem i prekidam, moramo da napravimo jednu kratku pauzu, 3 minuta za reklame, pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Samo vas molim u nastavku, vanbračna zajednica, zakonska pitanja nisu tema. Tema je vrlo životna. 3 minuta pa ćemo nastaviti razgovor. Hvala. Hvala. Evo ovako, nastavljamo emisiju. Ne znam, je li gospodin još na vezi? Tu ste, Borise. Evo, recite nam, dakle, vaša supruga tvrdi da niste plaćali, ali ajde, da ne ulazimo sada u prepirke, nema puno smisla. Ja ću ponoviti pitanje. Dakle, zašto vi mislite da je 10.000 dinara dovoljno za mesec dana života deteta? Dakle, dete ne može da živi od hleba i od mleka. Ona ima puno pravo da živi potpuno isto kao i vi, kao i roditelj. Apsolutno. Ja pokušam to da vam objasnim, malo pravo ne prekidate. Znači, ja ne mogu da daje više od onoga koliko mi ostaje. Ja imam kuću u kojoj smo svi živjeli. U mojoj kući se plaćaju računi, plaća se hrana, deca se vode, jedna i druga čerka vođene su po 2 meseca leti na more. Da li mi je to rekla? Znači, da su bili u zajednici tih 6 godina, skoro 7, po 2 meseca su deca provodila sa mnom na moru, o mom trošku. A majka je bila po Beogradu. Šta je radila? Ne ulazim u to. Neke stvari nisu tako lepo. Neke stvari su da gospodje uživo. Ali opet ste mi pobegli. Opet niste odgovorili. Lepo je što ste odveli vašu decu na more. To su vaša deca i treba da idu na more. Ja vas pitam ponovo. Zašto niste plaćali alimentaciju za vašu ćerku? Plaćao sam 35% od slobodnog dela plate. Dakle, da računite, moje odbice što je priznato i u sudu su 32.000 toga kredita. Da bi upravo njima stekao uslove, da imaju lepo kupatilo, da imaju lepo dečju sobu. A šta vi mislite? Evo vi mi recite. Dakle, vi ste podigli, vi imate platu 80.000 dinara i vi ste podigli kredite zato što dete za 2 dana vikenda koje boravi kod vas ima lepše kupatilo. To što dete 5... Dobro, to što dete 5 dana žive u iznajmljenom stanu u Krnjači, bez hrane, bez para za sladoled, bez kupatila, vama je to bilo manje bitno, vas to ne interesuje, vas interesuje kada dođe za vikend da je kupatilo lepše, makar po cenu toga da joj date 10.000 dinara za mesečno za život. Ja govorim da je to urađeno u prve 2 godine našeg zajedničkog života. To nije urađeno sad. Opet menjate temu, opet mi niste odgovorili. Dakle, vi i ona ste se razišli. Mene to ne zanima. Mene zanima od momenta kada je ona odvela dete. Vi imate zakonsku obavezu da to dete izdržavate. Jel vi stvarno mislite da je kupatilo preče od toga što dete treba da živi od 10.000 dinara mesečno? Ja ne pričam da to kupatilo. Ja kažem da to se bilo u početku. Što se tiče trenutne situacije, znači mi to... Samo se. Njoj je odobreno od suda, gde me je tužila. Odobreno, znači od suda, 35% od moje plate. I koji je to iznos? Koje će biti uplaćivan od narodnog mesta, znači... I koji je iznos? Koliko je para 35% od slobodnog dela plate? Odnosno, neke povećanje, pa smanjenje plate. To je neki iznos od 25-26.000 koji će biti uplaćivan sljedećeg 15. Gledajte, to će im biti plaćeno, je jako lepo. Šta im je plaćeno do sada?
Zato su imali 100 eura mesečno, jer više nisam mogao da izdvajam. Kako niste mogli? Zato što ste renovirali sebi kupatilo, zato niste mogli da izdvojite više za rođeno dete. Sve ja radio sebi, nego nama kao porodici. Dotično je u vašoj misiji i našoj zajedničkoj deci. Pa šta je važnije vašoj porodici? Da dete jede voće i da promeni patike kada preraste i da svaki dan ima tri dobra obroka, ili je važnije da kada dođe za vikend ima lepše kupatilo? Vi opet se vatate kupatila. Ja se hvatam to što vi spominjete. Voće, garderoba, patike, odeća, obuća, sve. Ima od oca. I od bake i od tete. Ne, koliko sam ja razumela, ona ima od bake i od tetke, onda kada su one raspoložene i kada su mogućnosti. Ja pitam vas. Vas pitam. Divna je tetka, divna je baba, svaka im čast. Ja pitam vas kao oca. Vas, i ponovo ću da vas pitam. Nijedan vikend, gospođo, nije prošao da moje dete nije dobilo novu garderobu, novu odeću, novu obuću. Za ove 2,5 godine. Nijedan vikend nije prošao, i ne samo Jovana, nego i njena ćerka iz prvog braka, od braka Kristina. Znači, uvek se toj deci nešto kupuje. Uvek. Znači, ta žena se ovakav studiju, nijedno zadnje 2,5 godine nije to dete pokupila, ni patike, ni papuče, ni čarape, ni garderobu. Jeste pitali decu kako se hrane, jeste pitali decu kako im je u školi? Ta žena ne želi sa mnom kontakt već 9 meseci. Ta žena 9 meseci nije preuzala deteta zakonski petom što je... Dok smo mi bili u vanbračnoj zajednici, ja sam ta koja je dala pare za kotao, ta koja je dala pare za vodu, koja je kupila plakar, koja je dala pare deci za stol, koja je sve pare davala u kuću, za razliku od tebe koja je sve pare davala u kladionicu. A kad si mene izbacio iz kuće zbog maltretiranja i življavanja, si imao svoju ljubavnicu koja nam je dolazila u kuću za koju ja nisam znala i koju sam ja lično kuvala kafu, a ti pio u dvorištu kafu sa njom. Kaži bolje da si čim si mene izbacio počeo da živiš sa njom i da si uzeo kredit da bi sebi i njoj sredio u kuću i da zbog toga nisi davao svom detetu, a zbog mene nisi uzeo nikad ni dinar. Sa činjenicama, sa dokazima. Ovo njene priča i ne pije vodu. Te žena koja se bavila svim i svačim, što možda pitate... A ti imaš neki dokaz za to, kako te nije sramota? Ne, ajmo, mi smo koncentrisani, gospodine. Borise, moramo da se koncentrišemo na potrebe deteta i na dete. Zaista, ja nisam postavila pitanje na ljubavnica. Koliko mi je stalo do moje dece, za razliku od tebe. Recite mi, kada ćete početi... Izvini, sunčice. Samo mi recite, kada ćete početi redovno da plaćate iznos od 25.000? Ja pa nažao da malo pasivije slušate i vi i dotešta koja pravi buku, ko se prava čitav u moj život i život od možda sviđa pre mene. Vaš život nas... Od 15. juna ide redovna uplata na tekuće račun njene banke i teze, gde će biti uplaćavano 35% mog slobodnog dela, a sudije traje... Koji je, koliki je iznos? 35% slobodnog dela, o kom iznosu govorimo? Ne govorimo tu, nego govorimo o bruto plati. Dobro, recite mi u kojim parama, recite mi u parama koliko je to. 24.000 dinara. Kaže, opet ne slušate, 26-27.000 dinara, iznos preko 200 eura. Dobro, znači od juna kreće uplata od 26.000 dinara. Na tekući račun nije u banke i tezi gde se mi došlo doplaćivao... Nismo to, razumela sam. Dobro. I samo još jedno pitanje za vas. Da li je tačno, da li je istina da ste digli ruku na nju? Da li je istina? Da ste digli ruku na nju? Na tu konstataciju pozvana je policija. Dozvolite mi samo da završim rečenicu. Pozvani su dežurni lekari, pozvani psiholog. Pošto je pred policijom iznala laži da je puna ožiljaka od žileta, od noža i od cigara cigareta. Da. To je unetno zapisnik. Na konstataciju lekara i dežurnog psihologa koji se našao, nikakva povrada nije uočena. Na svedotična... Ja vas pitam, dakle, ja vas ne pitam za policijski izveštaje. Da li ste vi ovu ženu koja sedi na nas u studiju ikada udarili? Ja nju ne, ali lično sam doživeo od nje nekoliko puta teže povrede, što imam mnoge svedoke. Ako iko treba ikoga da tuži u ovoj situaciji, to sam bio ja. Ali kako čovjek, što samo kaže, od 2 metra, da ispadne, da sam ja taj koji je žrtva od žene koja ima 1,67 m, ne bi toliko. Znači, postoje zvanični policijski izveštaj da na tu ženu nikad ruka nije dignuta, ne jednom, nego 2-3 puta. A ja sam taj koji je žrtva u celoj ovoj priči. I da bi izdali pravu istinu, mnoge se laži izdali. Pustiti sve
često sam niz u tebi, volao bi stvarno da se posjeti neke 15 minuta, 20 minuta emisija, jer je svojim uvrežena ne samo moje dostojanstvo, nego dostojanstvo i moje porodice i dostojanstvo porodice čovjeka koji je otac starije čerke Kristine Dodić. Znači, i u svoje ime govorim, i u njegovo ime, osmo se čuli, kako se uključilo emisiju, kako smo primetili što se dešava. Ajde da idemo, taj čovjek niti se uključio, niti je tema. Vama hvala puno što ste se uključili i prikazali nam je... Pobegla od lepote, sigurno, mislim. Da, ne i tu drugu stranu. Mina, ja ne znam kako se izlazi na kraj sa ovim. Ovo su neka vrzina kola koja nemaju ni početak ni kraj. Ne, vrlo se lako pogleda. Ako on kaže da je novac uplaćivao, onda je, naravno, postoji dokaz u banci da li je novac uplaćivan ili ne. Svakako mora da postoji neki dokaz. U slučaju da dokaz ne postoji, a oni nisu komunicirali, onda je pitanje kako je on taj novac dostavljao. Znači, to je vrlo jednostavno. Mislim, nama svima ovde to možda deluje komplikovano, ali znate, kad ste u sudu, vi imate tačno šta je dokaz i šta morate da pribavite i na koji način se to pribavlja. Između ostalo, to je vrlo jednostavno. Dokaz se traži hematom, modrica i tako dalje, kao dokaz da je neko prebijen. Je li moguće dokazati bez teških povreda da neko redovno dobija batine? Da li je u Srbiji šamar postao prihvatljiv? Pa negde jeste, zato i kažem da je problem i u komšijama, i u roditeljima, i u svima nama, koji bez nekog ličnog interesa nećemo da se ubacimo u priču, bez obzira što nam je to možda, ako je i otac u pitanju, onda pusti, to je njen život, ona se udala, neka ona to nekako reši. Ne postoje više negde oni heroji, odnosno vrlo ih je malo koji će da zaštite i ženu i bilo koga ko trpi nasilje. U zakonu vam je to onako čudno, zato što je teško objasniti. U slučaju da verujemo svakom na reč ko dođe i kaže evo mene je neko udario i tukao, onda dolazimo u vrzino kolo gde će svako svakog da prijavi bez ikakvih dokaza. Ali dokazi nisu samo modrice i ubodi i sve ostalo što jeste. Dokaz je i psihičko stanje. Svaki psihijatar i psiholog koji je za to dobro kvalifikovan, on će videti određene, ja sam čitala neke knjige i sad mogu da prepoznam žrtvu kad je vidim. Od toga da se ona povlači u sebe, do kako se ponaša, do kako priča, do koje, recimo, reči su specifične za sve to. Od toga da ja sam kriva, do svega toga. Kad neko drugi sluša, možda je to tako nekako čudno. Eto, vidiš, i ona priznaje da je možda trebala da skuva bolji ručak ili već nešto, ali to je traženje i negde opravdavanje, jer time vas je manje sramota ako, eto, ste vi nekako krivi, ne znam kako, ali to je ta neka psihologija obrnuta jer te žene dosta trpe. Uglavnom zbog toga što nemaju gde da se vrate i zato što nemaju podršku i sa treće strane zato što ih je sramota da kažu šta im se dešavalo, jer definitivno one su krive. Prišli ćemo još, Sunčica treba da krene po dete u školu, pa bi te zamolila samo ako imaš potrebu još nešto da kažeš, da nam kažeš, da se obratiš. Evo, čuli smo drugu stranu i sad istina je obično negde na sredini. Šta je to što je tačno što je on rekao? Da se dete vraća ponedeljkom sa novom garderobom, patikama? Pa ništa nije tačno. Znači, tačno je da joj baba i tetka ponekad kupe i to je okej, ali sa njegove strane ja uopšte ne vidim da je, da se on trudi, niti da... Mi znamo šta je to što je važno i što je najskuplje. To su cipele koje ne propuštaju, to su jakne. Ja sam ga pitala, da, stigla je rekreativna za dete 7 dana da idu u Tržić. Ja sam pitala njegovu majku da li možemo da podelimo taj trošak, jer je meni to puno para da platim sama. On je rekla kako on ima penziju, kako ona ne može. Njen otac je odbio da ih plati bilo šta, tako da sam ja ta koja plaća njenu rekreativno, jer ja ne želim da se odvaja od društva, niti da pati, želim da moje dete raste normalno i da ne doživljava to. Koliko je rat? 6.000. Svakog meseca još 6.000 za... Jeste, da. I ne želim da se ona odvaja, ona ima dobro društvo, uklopila se, bilo je teško da se prilagodi, tako da, eto, ja imam uplatnice da plaćam sama rekreativno, u sudu ima svi dokazi, sve izvodi iz banke, koliko mi je uplaćeno i da li mi je uopšte nešto uplaćeno. Tako da ja uopšte nema mene savjesne grize i ja znam ko sam i šta sam, a gospodin može da laže koliko god hoće. Potegao je neke vrlo osjetljive teme.
pretpostavljam da na taj način i privatno komunicira, da govori o tvojoj majci na taj način. Koliko si imala godina kad si izgubila roditelja? 12. Jel on to zna? Otac je umro od raka sa 18, a sa mojom majkom to uopšte nije bilo tako kao što priča. Niti on ikad u životu video, niti čuo, niti je upoznao ikad moju majku i nema uopšte prava tako da priča, ali eto. Ali govori o njemu, to sam htjela da kažem. Nisam htjela da ulazim u to, to je zaista intima. Ali govori o njemu da poseže za ženom koja je umrla kad je ćerka imala 12 godina. Da, pa zato što on uvek ide tom tradicijom, na primjer, ako je kakva je majka, takva je ćerka i on tako uvek ima osude i ne znam, on misli da su sve žene, da ne kažem šta, da su sve loše, da su sve, ne znam, da sve varaju, da su ovakve, da su onakve i onda on nikad ne može ni da opstane s jednom ženom i s tom ženom s kom je počeo da živi kad je mene izbacio iz kuće i ona ga je ostavila, verovatno zato što je mnogo dobar, tako da on uopšte ne poštuje žene, niti ništa, tako da ne znam kako će sutra svoju ćerku da vaspita, da ne daj Bože nju zaštiti ili da je nešto pomogne u životu ako tako nikog živog ne poštuje i ne ceni. Nećemo da dete čeka. Ja stvarno želim da od juna krene uplata u ovom iznosu koji je pomenut, jer to je već nešto sa čim može dete da se prehrani. Dakle, da shvati da to ne ide van toga, to su minimalne potrebe jednog deteta, kažem kao majka, čija deca takođe izrastu iz patika, propušta jakna, mokre su im noge, hoće sladoled, kokice, hoće kartu za bioskop, hoće na rekreativno. Da, to je već neki iznos u koji to može da se stavi, jer dete toliko košta. I to bez ikakvog divljanja, bez besa, samo sa sezonskim voćem, pristojnom hranom, rekreativnom i kartom za bioskop. Eto, toliko. Mi ćemo sad pogledati jedan prilog tebi, Sunčice. Hvala i mnogo sreće. Javit ćeš nam. Hvala vama puno. Javit ćeš nam da li je legla uplata kao i svaka sledeća. Onda ćemo možda i direktnije razgovarati. Jer očigledno su mediji jedan kvalitetan kanal, to je neka vrsta komšiluka, kvalitetan kanal da se neki ljudi pritisnu, da od nekih ljudi dignu ruke, a da se nekoj deci posvete onako kako svako dete zaslužuje. Ovo sa kreditima nemam reči. Da neko renovira kupatilo, da ima dete, je moj lični stav, ali u redu. Hvala, Sunčice, još jedan. Pogledat ćemo još jedan prilog. Upozoreni ste da su uznemirujući sadržaj, pa ćemo nastaviti razgovor. Ovo je isto ispred jednog beogradskog kafića. Dakle, ta ideja da se u elitnom kraju nađe neko ko će da izađe i da prebije siledžiju nam je svima negde ostala kao nada u muški, u ljudski rod. I kažu ljudi da je toga sve manje. Šta je to što može da se desi da toga stvarno bude sve manje?
Pa jedino da povećamo negde svest, da tražimo heroje, a ne neke. Sve je u novcu, sve je u nečemu drugom, a u suštini ja verujem da bi svaka žena pre negde se divila nekom muškarcu koji spase dete, ženu ili mače, nego bilo koga u bilo kom Lamborghini, u Porsche-u ili bilo čemu. Kažu da žene više nisu takve, da su žene te koje traže pare, pa se zato ceo taj sistem okrenuo. Međutim, ovo o čemu pričamo i kada se svede život na život, ja ne verujem. Ja ne verujem. Ja mislim da je to sve na televiziji, zahvaljujući svakakvim stvarima, da mi i u filmovima i svuda vidimo žene koje su manjina, koje su preferiraju novac u odnosu na bilo šta, ali evo ja isto živim ovde, nisam, sve moje drugarice su veoma iskrene po pitanju šta traže, šta nude, da žele u stvari da nađu neki patrijarhalni, ali ono u dobrom smislu patrijarhalni, znači negde gde ćemo nas dvoje nešto zajedno da gradimo, zajedno da štitimo, ja ću da budem u kući, ti ćeš možda da mi pomogneš i da idemo bilo gde, da rastemo i da idemo negde zajedno, a ne odvojeno. Nažalost, i u školi i kad vidim kako se majke ponašaju prema sinovima, mislim da je i tu negde kvar, zato što vaspitavaju sinove kao neke prinčeve, ne kao muževe, očeve, zaštitnike neke buduće porodice, nego neko ko je, eto, mamin sin, ko je, mama ga voli, on voli mamu. Naravno da svako od nas voli i majku i oca i sve to, ali svako kad se odvoji i ode u svoju porodicu, treba da bude ono što je u toj porodici. Ne znam, od toga da žena, eto tako, ako treba i da više pričuva decu, jer nekako nam je to verovatno bliže. Ja iskreno više volim da radim taj deo posla nego da trčim na 120 različitih stvari, ali svi se povuku, negde se ne pronalaze te uloge koji su nam potrebne i sad, nažalost, ja moram da budem i da dete hranim i da se borim sa vetrenjačama svim mogućim i da budem u nekim trenucima i otac i majka i doktor i psihijatar, kao i verovatno trine i ekonomista i računovođa i kad je teško i kad je dobro i da se smejem kad mi nije ni do čega i da svašta nešto da radimo. Upravo to, da se ne vidi, da sakrijemo, ali ono što je meni u nekim trenucima u životu bilo jako negde zvezda vodilja, to je ćerka će biti onakvu kakvu vidi mene, a ja neću da me vidi kao žrtvu nikad, a sin će biti onaj kakav je otac. Znači, da li vi ste dovoljno sposobni da od svog deteta napravite najbolje što to dete dalje u životu može da bude. A treba da budu najbolji, bolji od nas, definitivno, i da nikad ne budu žrtve. Jer danas ćete maltretirati muž, brat, otac, neko na poslu. Znači, bukvalno nulta tolerancija. Naravno da možemo da se sporečkamo, da se oko nečega, ali da to bude kreativa, neki haos oko čega ćemo se nečega dogovoriti, a ne niko da maltretira. Nema niko pravo da te maltretira, ni ti nikog. Da. Ajmo na još jedan snimak, pa da nastavimo razgovor. Dakle, strašanje. Dakle, on prebio je psa, prebio je devojku, devojčicu. Ona mu još kaže izvini. Međutim, ono što je najgore na ovom snimku jeste ovaj treći. Tako je. Treći koji se okrenuo je otišao da to nisu njegova posla. Jesu mi stvarno od uvek bili takvi ili se sad desilo da s ovim telefonima i time što se sve živo snima se vidi kako se sve ponašamo na ulici?
Mislim da nismo bili takvi, ali ja godinama zagovaram neku teoriju da su oni koji su bili najhrabriji i najčasniji i tako, da su oni, pošto su ratovi bili redovni, uglavnom ginuli. A da su ostajali oni koji su bežali i onda sada to je automatski negativna selekcija, da su taj treći koji je sad, koga vidimo da je pobegao, taj je verovatno sin nekoga ko je pobegao, koji je unuk nekoga ko je pobegao, koji je praunuk nekoga ko je pobegao i tako vam se vrti u krug. Jednostavno, vrlo je malo ljudi koji su časni i koji će da kažu onako kako misle. Koliko žena dolazi i kaže da je neko pritekao u pomoć? A koliko njih kaže, ne, nije mi niko pritekao u pomoć? Nemam ženu skoro da je neko pritekao u pomoć. Obično dođu iz drugog kraja, iz drugog mesta, pa evo, i ona je došla iz kraja odakle sam ja. Znači, i meni je poražavajuće kad meni, na primjer, kaže, mnogo smo mi ljudi jeftini, kad mi kaže, ne mogu da svedočim, meni je za džabe uradio branik, na primjer. Ne mogu da svedočim? Ne mogu da svedočim, u tvoju korist meni je on za džabe uradio branik. Branik? Branik. Znači, branik je vredniji nego neko ko ti je možda mnogo značajniji bio u životu ili... Ne, toliko o časti. Dakle, ako je jedan branik, ono, popravljen branik, znači da... Jeste, ili dešavalo mi se da mora da čuva svoje radno mesto. I to sam doživela. Kao ja, eto, ja moram da čuvam moje radno mesto. Za jednu ženu kad sam urgirala, kao ne smijem da donesem takvu odluku. Žena je radila u Centru za socijalni rad, ucenjivali su je da će da izgubi radno mesto i onda sam ja rekla ništa, pošaljiti meni žrtvu kod mene, ja ću sa njom da znam kako ću da reagujem i šta ću da radim. Bogu hvala da postoji sedma sila kao vi što ste ovako i mediji, što odvajate termin za nas i gde možemo da iznesemo, gde stvarno žrtva ne dobija ono što treba da se dobije i što sledi. Ajde vidimo prvo da li će ova alimentacija u junu da legne, pa ćemo lako da pričamo o ostatku i šta će se desiti sa ucenjivačem i čovekom koji maltretira trudnicu. Ajde da pogledamo još jedan snimak pa da se vratimo na opis. Dakle, među nama su očigledno manijaci i ovaj čovek, kako po tvojim opisima, izgleda potpuno isto kao i svi ostali, ima posao kao i bilo ko drugi i vrhunac, on je oženjen i ima i dete. Dakle, ni po čemu ne možete da prepoznate da je jedan seksualni manijak, predator, ne samo što je na slobodi van bolnice ili van zatvora, već i uništava nekoliko života. Jer od toga kako si ti raspoložena i kako si zdravlja, zavise dve prelepe devojčice i jedan dobar muškarac. Ajmo da vidimo još jedan snimak pa da nastavimo razgovor. A kažu da su im deca stvarno perfektna. Komercijalna banka, nema je. Vidiš, bre, ovo se izviruje, bre, da vidi ovo od pozadi, bre. Pogledaj ovu, što je izbacila glavu da malo bolje vidi. I sad će da ustane da još bolje vidi. Pogledaj. A ne pa, vidi, i izviruje se, a ne pa te pamiš da priđeš, barem jebenom vozaču da kaže zaustavi. Gledajte što mi je. Devojčica koja je pred tramvajem, pred svim ovim svedocima, seksualno zlostavljana, kako mi sada da, nekog ko to gleda svojim očima, kako mi sada da dočaramo da je ovo isto i mnogo gore se dešava tebi, a komšiluk to tretira kao špansku seriju, kao neki događaj iz neke žute štante? Pa trenutno se ne događa, to je prestalo, kaže on, kada sam ja to bila prijavila. A ljudi su prestali da pričaju? Nisu prestali. Ne, evo, zabavlja ih i dalje. Njima je to zabavno, ne znam, i da meni nije zabavno i da mi neće biti nikad zabavno. I da se ti osjećaš kao ova devojčica u ovom tramvaju? Pa, može se tako reći, da. Jer kad vas neko prisiljava nešto da radite što vi ne želite, ne može da se osjećate lepo nikako. Da vam bude prijetno na kraju kraja. Ko je taj koji ti je pomogao, ne kao taj prijatelj koji je uključen, nego na pravi način? Da li je iko postupio? Ovo su nezgodne situacije. Muž. Koji je najviše voli. Njen suprug je stvarno jedno divno dete. Ne možemo da zamerimo, niko ne zna kako da se ponaša u tim situacijama. Ne zna šta je to što treba da kaže. Ali podrška i prava reč
ne brinje Mišo, dešava se, pogreše ljudi, nije razlog da budeš kažnjena ceo život. Očekujem uvek da bude od mame, od roditelja, ne mame, tate. Pa jeste, jeste, i oni su uz mene, ne kažem da nisu. Uvek su i bili. Oni jesu bili uz mene, oni i suprug. Ideja da svako bi sad skočio da povredi tog čoveka. To je protivzakonito, ali je to prirodno. Dobro, ja ne mogu nikoga da optužim sada. Ja znam ko je započeo i na koga ja trenutno sumnjam i još par osoba na koje sumnjam, koje šire te snimke, ali pričaju. Ali znaš za jednog. Za jednog znaš. Za jednog znam sigurno koji je započeo. I on je na slobodi. On koji je započeo, da. Da li je to isti čovek koji je tražio da se snimaš? Pa moguće da je on počeo, da, i sa snimcima, kažem vam, posle kad su krenuli ti lažni profili, ja više nisam znala ko iza tih profila. Da li je on, da li je sarađivao sa nekim, da su imali šifru, pa je njih petor ulazilo na isti taj profil, danas piše ovaj, sutra piše onaj, to više, ja nisam znala gde sam ni šta sam, to je bilo dan i noć. Uglavnom uveče je bilo, eto, kao bio je neki portir, pa je radio, sad to je vratno bila njegova priča takva, ali uglavnom se to noću dešavalo. Da pišu, da, znači, to svaku noć, ja znam, ispraznim bateriju, nego napunim telefon od toga. Zašto si im odgovarala? Da. Pa nisam čim, i kad nisam želela da odgovorim, ne vredi to prosto. Znate, kad nikome ne kažete, bojite se, sami ste u tome, mislite, prestaćete, nisam imala drugi prosto izlaz iz toga. Pogledat ćemo još jedan snimak. Gledaj ga. U tuđe u svoj. Sveđa, nis ga ni vidjela. Nisam ga ni vidjela uopšte. Gledao, ja sam stajala. Šetana, džavola, subhanala. Bože, sačuva. Sve svoj šakam udara. Gledaj. Sad mi samo tu sredi i sad se moramo. Gledao, on je mene samo morio. Ja, šetana, džina. On mene oborio i ode. U što te pozdrav. Nešto prijeti ono mi ne znam. Gledaj. Iđena šakom se ugla. Sve šakom ugla. Napad da te ubiji. Da me ubiji. Gledaj. Iš. Mislim da te ubio. E super, dobro je što se tu. Što je se ufatlo tu što me zavali. Mislim da te ubio. Mislim da me ubio. Estagfirullah, estagfirullah. Nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Da, ja sam Radoslav Trifunović. Iz Sava Krive Reke sam, opština Brus. Ovo što ja vama imam da pričam, to je jako grozno. Radi se o moje sestri koja je silovana davno, a ja sam sve živo pokušao. Ovu moju priču želim da sazna Aleksandar Vučić lično i ministar unutrašnjih poslova. Želim i da sazna ovo ministarka za rad i socijalnu politiku. Moja sestra je silovana, silova je monstrum koji je radio na privedenom gradu u Švajcarskoj, koji je više struki povratnik u silovanju. Moja sestra tada imala 19 godina. Taj monstrum je silovao od svoje švalerke 12-godišnju devojčicu. Tri momka maloletnika je platio da im je bombu, da ubiju tu ženu zato što ga prijavila. Ti momci nisu bacili bombu jer je tu bilo više dece u toj kući. Jedan od tih momaka je posle toga završio prava i radi u Savetu za borbu protiv korupcije. A moja sestra ne zna da se umije. 20 puta sam podnosio zahtev za tuđu negu i pomoć zato što bolestan otac. Mora da dežura pored nje 24 sata. Ne može, ne zna da se umije, ne zna, jednostavno, to je grozno, ne komunicira sa nekim, ne priča sa nekim. Ne izdržljivo, taj monstrum nikad nije kažnjen, zato što je zbog tog silovanja te 12-godišnje devojčice potplatio visoke funkcionere pravosuđa i policije. I zato ga pravosuđa i policija, zato niko ne reaguje. Zato kad bi se pokrenulo pitanje o vezi moje sestre, onda bi se pokrenulo i ta pitanja. Šta je on? Čak i ja sam jednom u 29. novembru u Beogradu, tamo piše da on čak ima jedno ubistvo. Zato nikad nije suđen. Gde je taj čovjek?
Taj čovek je deportovan iz Švajcarske, ovde ga tražila država da se izruči za tu bombu, međutim ovde su ga pustili na slobodu. On je uzeo čak i lažnu zdravstvenu dokumentaciju da je imao kao neku tešku saobraćajku i nekoliko vremena išao na štake dok je to kao zastarilo. Pa gde je on sad, je li u Srbiji, je li na našoj teritoriji? On je sada u Srbiji, on je selak iz Reke, živi u Krivoj Reci i opštini Brus. To je monstrum koji... Ja samo želim da se što pre čujem, ja sam se tri puta obraćao Vučiću, Aleksandru Vučiću, nikad nisam dobio odgovor. Nebojša Stefanović je dao Dijani Hrkalović nalog da to sve istraži. Dijana Hrkalović, kad je došla istraga da su visoki funkcioneri pravosuđa i policije uzeli pare, ona je meni počela da pretim i ne mogu sad u emisiji da kažem kako je pokušala da me ubije. Znači, ja želim sa ovim lično da pričam sa ministrom unutrašnjih poslova, ali ovo je posao za njega. Pa Rasinski okrug, u Rasinskom okrugu šta se dešava to, kad se bude pokrenulo pitanje u vezi tog monstruma i u vezi moje sestre, otkriće se katastrofa, da će ono što je Vučić nekad pričao. Kad bude počela hapšenje, da će se čuditi ceo svet. E, kad bude se pokrenulo u vezi ovog monstruma, šta mu je pravosuđe i policija prikrilo? Zašto nikad nije kažem, onda će stvarno da se čuditi ceo svet. Ja vas molim, povežite me nekako sa ministrom unutrašnjih poslova i lično sa predsjednikom države, jer ova grozna moja sestra najugroženija osoba. To se desilo još 2002. godine. Od mene je kriveno 2 godine. Posle 2 godine ja to saznam, vodim sestru da daje izjavu. Sestra je dala izjavu. 6 sati je slušala na Vladimir Božović je tada bio generalni inspektor, tražio je tu izjavu, međutim oni su modifikovali. Ja tu modifikovanu izjavu imam zato što mi je dao policajac. Modifikovanu izjavu, on to kao nije smeo da uradi, ali je kradom to uradio. Dao mi je zato što vidi čoveku je žao. Sve živo sam pokušavao. Kad je moja sestra dala izjavu, meni je čovek rekao u mom mestu, pošto ja radim na Koponiku, rekao mi je, kaže, tebe će da ubiju. 10. januara, znači u decembru data izjava, 10. januara na stazi, ja sam instruktor skijanja, napada me čovek sa tamtonkom, preti mi da ne pokrećem postupke ili ću biti kad ste onda izrešetan, vadio je pištolj na mene, odgurno spretni sam od njega bio. Na času su mi bili porodica, čovek, žena i deta od 8 godina, Rusija. Žena počela plaće, nije znala što se dešava, čovek blokirao. Ja vas molim, tražim pomoć, tražim lično razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova i predsjednikom države, prvenstveno s predsjednikom države lično. Ostanite na vezi, mi ćemo se isključiti iz programa, ali nemojte vi da prekidate vezu. Da pogledamo još jedan snimak i imamo još o čemu da razgovaramo. Da li ste vi tukli vašeg muža? Ne, da li vam je prvo poznato da je on vas prijavljivo da ste ga tukli? Da li znate za to? Da li je dolazila policija da vas ispitivala? Meni policija nije dolazila, to je čista laž. Da li ste ga vi tukli? Jesam. Dok sam trpela... Koliko puta? Dok sam trpela nasilje, mislim da me maltretira i psihički, i fizički, i svako jako, mislim i da me... Sad ste mi to objašnjavali, a sad mi recite koliko puta ste ga tukli? Više od 10 puta, manje od 10 puta? Manje od 10 puta. Koliko? Pa, evo ovako, možda svega 3, 4, 5 puta. 3, 4, 5 puta? A da li ima on povrede? Da li ima ogrebano lice, da li ima neke povrede? Pa imao je jednu ogrebotinu, a imala sam i ja povredu, tu kod oka, kad me udario. Ja sam imala isto povredu. A jeste vi to prijavili policiji? Nisam, kažem, nisam prijavljivala ništa zbog dece, nisam sve... A kada se to, kad ste ga tu... Nisam zbog dece, Mina. Nisam zbog dece, nisam zbog dece. Šta znači nisam zbog dece? Pa to znači da mislite da će se negde rešiti i da vas je strah jer ne znate kako ćete sami sa decom, gde ćete, nemate podršku. Ali to jeste realan strah. Realan strah je, baš zbog dece treba da uradite sve što možete da pobegnete, jer kao što sam objasnila, pravite od svoje dece, pravite žrtve ili nasilnike u zavisnosti na koga se ugledaju. Baš zbog dece treba da skupite snagu i da odete. Sa druge strane, oni će vas sutra pitati, pa zašto ja sad više nemam kuću, nego smo podstanari, pa će vas pitati, evo, ne znam, ovaj i onaj žive sa tatom, ja ne, deca su u nekim
periodima razvoja surova. Eto tako. I ne, jeste bez zan. Imaju pravo, ali vaša je dužnost da isklonite iz atmosfere koja je toksična, ako je toksična naravno, i da onda eventualno ako nije ta osoba opasna po decu, obezbedite tu komunikaciju oca i dece kako bi oni stvorili svoju sliku. Znate šta, ti nasilnici nisu nasilnici samo prema jednoj osobi, oni su nasilnici prema celoj porodici, pa će i ta deca kad malo podrastu, iako će sigurno u jednom trenutku biti teško, shvatiti i šta ste vi za njih uradili i koliko je bilo teško i zašto ste to uradili. Ali nikad vam neće oprostiti ako oni postanu žrtve kao što ste bili i vi. I onda ima neka pesma, kako beše, da li Čolić ili već Zdravko je imao, budi, da ne budeš kao i moja mati. Da. Da. Znači, to je ono što mislim da ne bi trebala ni deca ni roditelji da opraštaju. To da ste ga navikli da mora da trpi. Imaš li već Ergi? Sigurno sam da postoji taj strah kako ćeš sutra njima da objasniš. Ostaće neki tragovi, neka priča. Jesi razmišljala o tome? O njih dve su male, ali morat ćeš jednom da im kažeš. Pa jesam. Ja kao njihova majka sutra kad porastu, može neko lako da kaže mama je ovo ono radila, ali znaće se da je to problem bio i rešit će se, tako da nadam se da neće da ih prati. Jer ako on njih dve budu bile kako treba, neće ih pratiti ništa loše. Pa čak ni moja, eto da kažem, moja neka loša, da kažem, prošlost, eto i. Hajrija, ne zbog dece. To je nešto što je vas dovelo u desetine godina teške patnje i jakih Jeste. Bolova. Na kraju, šta je vaš sin vama rekao? Mene, moj sin 15 godina molio da izađemo iz te porodice, da mu ništa ne treba, jednostavno da se sklonim. Bez obzira što ja sam njemu pokušala da objasnim, prodala sam stan, uložila sam tu, gde ćemo kao podstanari, ipak je to sve tvoje, nastavljaš tu lozu Knežević, nastavljaš tu slavu koju oni slave, jedino je on koji to nasleđuje. Mislila sam da te vrednosti mogu da se cene, međutim, to njegov otac nije znao ni njega da ceni kao sina, uvek ga je vređao, nisam znala čak i da ga je tuko dok ja nisam bila u kući, dok sam bila na poslu, ali treba poslušati nekad decu i ono što stalno kažem, trebaju da se uključe sve škole, svaka institucija, svaki pojedinac, da žena neće da prizna da ima nasilje, ne da prizna, nego je eto taj strah, sramota, nailazi na osuđivanje, pa kao spašava nešto. Ne možemo ništa spasiti, bolje vam je da se sklonite na vreme, da ne ostanu posledice ni vama ni vašem detetu kao što se to ali meni desilo. Ali vi ste zaživjeli možda nešto, jednu od najstrašnijih rečenica. Nije rečenica u pitanju, nego kada sam ja razgovarala sa vašim sinom, on je ljut na oca, ali je ljut i na vas. Jeste. I meni je to bilo teško da prihvatim kako može da bude ljut na žrtvu, međutim on... S punim pravom. Da, on tu krivicu deli. Za svoj život, svoje detinjstvo, on to deli na vas dvoje. S punim pravom. E, i tako recite, dakle, majke koje to trpe, dovode decu u potku i nose pola krivice. S punim pravom, jer mi smo učesnici nasilja ako trpimo nasilje. Znači... I detetu je kasnije i sve jedno... Jako loše. Isto kao što je ona ćutala, tako i on što je tukao. Jeste, moje dete dan danas ima i neki psihički problema, nema samopouzdanje kao nekada. Jednostavno nema neku motivaciju za život kad ga pitam da se oženi ili nešto, ma kakav taj brak... Hajrija, vi ste sada istaknute javna ličnost. Da, hvala. Da li to nosi, da li vaš muž bivši nosi taj teret što cela Srbija zna šta je radio? Da li njega neko osuđuje? Da vam kažem, što se njega tiče, njega, ajde da se žargonski izjasnim, boli uvo. Evo, on je u Rovinju, on svaki dan popije nešto, on živi u nekoj kamp kućici,
gde ga sin eto zvao, pošto moj sin je rođen u Puli, sticam okolnosti, za rodni list. On nije imao ni za rodni list da mu pošalje, nije imao dinara. Gde sam ja pozvala moju prijateljicu, poznanicu, molim te pošalji mom sinu rodni list. Onda sam ja odavde nešto slala njima tamo u Hrvatskoj potvrdu da ja tražim putem maila rodni list. Tako da sam opet ja kao roditelj, kao majka, morala nešto završim za moje dete, da oni to shvataju, da oni ne moraju da ništa rade za svoju decu, kao što je ova Sunčica prošla, neće platiti alimentaciju, ili boli me uvoj, šta je dan, pa čekaj sudska. Ali vidi kako mi je kupatilo. Sudska odluka, što sud kasni? Pa ti kao moralan čovek, kao neko ko bi pomogao nekom komšiji ili prijatelju ili prolazniku, pomozi detetu da odraste, da se školuje, da ima da pojede, da ima prijatelja. To je poenta. Nemoj čekati sudsku odluku. Budi odgovoran sam za sebe prema nekim stvarima. Ne treba tebi sudska odluka ili jedna hajrija ili ne znam koji policajac da ti kaže koje su tvoje obaveze. To trebamo probuditi kod ljudi. A ne kao, evo, čekam sudsku odluku. Pa nije na kraju krajeva ni taj sud kriv koliko si ti kriv. Oni ne mogu da shvate da nije dete napravljeno sudskom odlukom. Jeste. Nisi ga pravio pod nadzorom policije. Jeste, evo mi imamo i tu saradnju, na primjer, sa Ministarstvom za ljudska manjinska prava, gde stvarno gledamo da taj zakon, ja kažem, zakon je super, ali daj da se sprovede. Ili dajte da osmislimo neki zakon za te ljude koji sprovode taj zakon, da ga sprovedu kako valja. Znači, mnoge stavke su kako valja, ali se ne sprovodi. Ne uradimo za žrtvu. Znači, evo, mi smo imali tribinu i u Novom Sadu i svugde, oni sve predstavljaju svoj rad, ok, njihov rad je ok, ali dajte da napravimo takvu, ja hoću da sarađujem sa institucijama, samo da vratim samo pouzdanje žrtvi da sme da dođe kod institucije da će biti zaštićena. Ovako, kao ilustraciju, mi smo emitovali ni pola, mnogo manje, snimaka sa telefona i bezbednosnih kamera, pribijanja žena kod nas. To je samo ono što je zabeleženo. I žao mi je što nismo emitovali sve jedno za drugim, kao paklena pomoranča. To nisu snimci s telefona, to je iza svake špijunke, to je iza vrata. Ajde da probamo... Na komšiluku u krajnjem slučaju. Ali ajde da se obratimo ženama koje to trpe. Dakle, ovo što se Hajri desilo da na kraju jedan pametan, izuzetno pametan momak kaže, pa jednako ste krivi oboje. Da, on jeste tukao, ali ti si bila tu. Gledali ste emisiju Posle ručka. Hvala vam na pažnji i doviđenja.